Dobroveče. Daleko je Srbija od rata u Ukrajini, ali se interesi svetskih moćnika izgleda prelamaju baš na našoj grbači. Koliku je cenu Srbija spremna da plati ako se opredeli za jednu ili drugu stranu? Zbog čega je Zapadu toliko važno da Srbija uvede sankcije Rusiji? Ko nam i zašto preti lažnim dojavama o podmetnutim bombama? Može li i šta da zapali Balkan? O svemu tome razgovaram sa mojim večerašnjim gostima. Vladimir Đukanović, dobroveče. Hvala što ste tu. I Zoran Ostojić, dobroveče i vama. Za početak bih vam pročitala vest koju ste možda imali prilike danas u toku dana i sami da vidite. Dakle, Radio Slobodna Evropa imala je uvid u rezoluciju čiji je autor izvestilac za Srbiju, Vladimir Bilčik. Tom rezolucijom Evropski parlament pozvaće novo izabranu vlast u Srbiji da pokažu stvarnu posvećenost vrednostima Evropske unije, da se usklade sa odlukama Evropske unije u spoljnoj i bezbedonosnoj politici, uključujući i sankcije Rusije. Dakle, zbog čega je Zapadu toliko važno da Srbija uvede sankcije Rusiji? Evo, gospodine Ostojiću, hoćete vi da krenete? Zbog toga što su 3/4 zemalja sveta u Ujedinjenim nacijama osudile rusku agresiju i zatražile da se odmah povuče iz Ukrajine. Među tim zemljama bila je i Srbija. Pošto je ono što se desilo 24. februara promenilo zauvek svet, to je skandal bez presedana, grubo kršenje povelje Ujedinjenih nacija, i ako je Srbija kandidat, ima kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji, onda je logično očekivati da tako veliki događaj, o tako velikom događaju o kome 3/4 zemalja sveta misli isto, mora da ima posledice i po Srbiju. Dakle, ja to ne zovem pritiskom, nego prosto, kako da kažem, željom članica Evropske unije da shvati da li je Srbija stvarno i dalje kandidat za članstvo u Evropskoj uniji ili odustaje od toga i ne želi da ide u Evropsku uniju, nego nekim drugim putem kojim izolacije, ODKB i tako dalje. Znači, to je jednostavno. Pošto zvanične vlasti već 20 godina, razne vlade, izjavljuju kako je naš strateški cilj članstvo u Evropskoj uniji, onda je agresija Putinovog režima na Ukrajinu dovela do toga da moramo da se opredelimo o tome. Mi smo se već opredelili u Ujedinjenim nacijama 2 puta, kao i većina zemalja sveta. Ovo je samo logična, ovo je samo logična posljedica. Da, mi smo kandidat za članstvo. I Mađarska je imala dobre odnose sa Rusijom, odnosno s Moskvom, pa je uvela sankcije. Prosto, status koji imate, da li ste član, kao što je Mađarska i ostale zemlje, ili ste kandidat, kao što je Srbija, Crna Gora, Makedonija, Albanija, prosto nekakve obaveze nose. I kao što znamo, sve druge zemlje kandidati su uvele sankcije. Dobro, gospodine Đukanoviću, isto pitanje. Dakle, zbog čega je Zapadu toliko važno da uvedemo sankcije i da li bi iz ugla Zapada ovo bio svojevrstan šamar Putinu s obzirom na jake relacije između naše zemlje i Rusije? Pa svakako da im je želja, zato što žele da pošalju političku poruku. Briga njih da li će Srbija da uvodi sankcije ili ne, nego prosto žele da ponize pre svega našu zemlju, a samim tim da probaju da ponize neki način i Rusiju, jer znaju dobro da Srbija i Rusija imaju toliko bliske odnose u svakom mogućem pogledu i da na taj način zapravo ukažu samoj Ruskoj federaciji da je to vaš najveći možda saveznik, saradnik, kako god hoćete u Evropi, narod koji zovu malim Rusima, da bome, eto i oni vam čak uvode sankcije, što je bestidno svoje vrste. Prvo, mi nemamo našta da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji. I to je licemerje zapadnog sveta. Najgore moguće licemerje, bestidnost kakva ne postoji. Našta mi dovedemo sankcije Rusiji? Na Facebook, na Netflix, na nemam pojma našta. Mi ne možemo dovedemo sankcije Ruskoj federaciji, zašto je to našta su ovi na zapadu njima uveli sankcije, mi to nemamo, znate. Mi, kad bismo uveli sankcije Ruskoj federaciji, mi bi suštinski uveli sankcije sebi. Zato što su to sankcije isključivo na energente, a tu jedino Rusija nas može da uskrati za energente. I tu ljudima trebalo bi da se objasni na jedan plastičan način o čemu se radi. Mi ako bi uveli te sankcije, mi bi bili ostali uskraćeni za energente i naša privreda ne bi više mogla da radi. I to je to.
I to treba ljudima jasno reći. Znači, a pošto oni sami, ovi iz Evropske unije, kao licemjeri najgori na svetu, nisu uveli sankcije Rusiji ni na gas, ni na naftu, niti na bilo šta, onda stvarno je do te mere licemjerno da oni od nas traže da mi uvodimo sankcije na tako nešto i da mi sebe uskratimo. Ali zar nisu predstavnici, zar nisu iz Rusije rekli da itekako imaju razumevanja za položaj naše zemlje i za sve što se nama trenutno dešava? I s tim u vezi mislite da bi nam zamerili to uvođenje? Pa naravno da bi zamerili, zašto je to politička poruka. Naravno da bi zamerili. To je čista politička poruka. Ja kažem, ovi u Nemačkoj, u Francuskoj, bilo gde, pa vi niste, gospod, uveli ni na Gazprom banku sankcije, niti na bilo šta. Swift vam najnormalnije radi. I dalje protok gasa i nafte najnormalniji ka Evropskoj uniji. A tražite od nas da mi sebi pucamo u nogu. I ne razumem to ponašanje. Drugo, to da li smo mi kandidat, da, mi jesmo kandidat za ulazak u Evropsku uniju, ali mi nismo članica Evropske unije. A da li ćemo biti to da nam neko nudi šargarepu i tako? Potom, potom. Možda nećemo nikada biti. Ali nemojte da nas uslovljavate takvim odvratnim pritiscima, licemenim pritiscima, samo zato što je to u vašem interesu. I da terate nas, da mi sebe zakopavamo, zato što vi imate neki interes, ne znam šta da pokažete Vladimiru Putinu. Okanite se, ljudi, nas. Radite vi, ako hoćete da se tučete sa Putinom, ali dalje od nas. Dobro, ali da li mislite, evo pitanje i za gospodina Ostojića i za vas svakako, dakle, pojavili su se određeni natpisi u medijima posljednjih dana nakon posete američkih senatora, dakle, da je Amerika negde spremna da potpomogne priključivanje naše zemlje Evropskoj uniji, sada ubrzano, ukoliko bismo se mi... A šta znači to ubrzano? 20 i nešto godina. Mi slušamo kako ćemo... Ja vas pitam da li verujete? Ne verujem, naravno da ne verujem. To su gluposti. Znači, 20 i nešto godina. Oni nama pričaju kako samo što nismo ušli, pa su rekli sigurno 2007. Pa ne znam kada. Pravo kažem, ja ne znam kako više ovde interesuje zemlje da li ćemo ići u Europsku uniju. Evo i sami su rekli da se proces priključivanja odužio. Ok, mi smo u procesu priključivanja. Da li ćemo ući? Ja pravo kažem, mislim, to više nikog u ovoj zemlji ne zanima. I ja, inače, kad slušam da li smo mi otvorili ta poglavlja, da li smo mi to uopšte ne interesuje. Znači, odmah da vam kažem, 5 para ne dajem na te priče, da li smo mi ušli, da li smo mi otvorili neko poglavlje, nismo otvorili neko poglavlje, to više nikog u ovoj zemlji ne zanima. Mi ovde samo nas zanima da mi sačuvamo mir. I da mi generalno našu ekonomsku politiku pre svega uskladimo sa tim što je u Evropskoj uniji, a te političke poruke što oni žele preko naše grbače da šalju Putinu, toga neka se okanu što se tiče Srbije. Gospodine Ostojiću, vaš komentar na istu stvar. Dakle, da li mislite zaista da je Zapad spreman da nam pomogne i pripomogne, da tako se bolje izrazim, sada u tom ubrzanom procesu priključivanja? Pa izgleda, Amerikanci jesu spremni da pritisnu Evropsku uniju. Na kraju krajeva, Putinova agresija je ujedinila Zapad. Ako je on mislio će posvađati evropske zemlje međusobno ili posveđati Evropu sa Amerikom, desilo se suprotno. NATO jača na ruskim granicama. Dve neutralne zemlje koje su tradicionalno bile neutralne, ući će u NATO, Finska možda i ovoga leta. Dakle, sve ono što sam sad pomenuo pokazuje koliko se svet menja posle 24. septembra i upitnik je Zelenski poslao u Brisel. Dakle, Ukrajina će izgleda početi dobiti status kandidata. Što je tek licemeri, moram da kažem. Možda, ali zvanična politika vlade koje odlazi. Po kom kriterijumu Ukrajina bi mogla da uđe u Evropsku uniju? Šta je to ona ispunila, a Srbija nije? Pa bi nju primili, a Srbiju ne bi primili. Znači, po kom kriteriju, osim što je to čista politička ujdurma, na najgori mogući način, da njih kao prime isključivo zbog Ruske federacije. To je baš onako klasičan primjer licemerja koji iz Brisela dolazi. Samo da završim odgovor na vaše pitanje. Dakle, na tom primjeru vidimo da će Putin svojom agresijom verovatno ubrzati i prijem i, ajde da kažem, evropske integracije zemalja ovog regiona, uključujući i Srbiju. Da, znači, odgovoram na pitanje. Mislim da će zbog agresije i Srbija, iako je išla sporo na tom putu, sada taj put biti ubrzan, kao i Makedonije, kao i Crne Gore. Nije li to svojevrsna neka vrsta ucene?
kako mislite ucijene? To što će da se ubrza evropski put? Pa ako nam neko kaže morate da uvedete sankcije Rusiji, a za uzvrat dobit ćete... Niko ne kaže da moramo da uvedemo. Odakle vam to? Da biste za uzvrat dobili to članstvo koje toliko dugo želite i na... Da biste za uzvrat dobili to članstvo iako još uvijek ne ispunjavate uslove kad je u pitanju vladavina, prava, sloboda, medija. Dobro, to piše u izveštajima njihovim. To moj stav nije. Ali, na primjer, u Ukrajine vidimo da Evropa shvata da mora da ubrza evropske integracije upravo da bi skratila i smanjila prostor za delovanje Rusije pre svega, jer se Rusija je odlučila ili Putin da ide u samu izolaciju, odnosno da se odvoji od Evrope. Dakle, ako čujete da u Nemačkoj, koja je isto zavisna kao i mi od ruskih energenata, da će do 2024. gledati da se potpuno otkače od zavisnosti od Rusije. To je put kojim će ići svet i Evropa. Nije to sporno. Mi možemo samo da kažemo, niko nas, kako mislite, moramo da uvedemo sankcije? Pa ne moramo. Ne moramo da idemo u Evropsku uniju. Pa evo, jesmo bi 90. godine bili potpuno, kako da kažem, izolovani. Enver Hođina Albanija decenijama bila izolovana zemlja. Dobro, da vas vratim samo na ovo, gospodine Osvić. Samo nije to bio rezultat nekih izbora. Eto, pitanje s početka opet da postavim. Dakle, zbog čega je važno Zapadu da uvedemo te sankcije Rusije? Ako vi sada kažete da će nam pomoći da se prevremeno priključimo Evropskoj uniji, iako nismo ispunili sve uslove, ja vas opet pitam, zbog čega im je sada toliko važno, zbog čega sada hoće da nam pomognu u tom procesu priključivanja? Da bi se kaznio zločinački režim i zaustavila ratna mašinerija koja je pokrenuta iz Moskve. Šta je tu sporno? Pazite, i te sve sankcije koje su im uveli osim na energetiku, a i o tome se ozbiljno debatuje, imaju za cilj da spreče, kako da kažem, rat i dalje razaranje Ukrajine, ratne zločine i tako dalje. To će sve kasnije doći na dnevni red. Sankcije koje su uvedene Rusiji trajeće decenijama, bar dok je Putin na vlasti, a možda i posle, zavisnosti ko će doći posle njega. Dobro, i onda se postavlja pitanje zbog čega ranije onda nismo ušli u Evropsku uniju sa svim tim neispunjenim uslovima. Zato što nismo bili spremni, a i oni nisu bili spremni. Zato što nismo imali rat u Ukrajini, postavlja se. Da, ali nismo, pa nije ga, pa jeste, tako je. Taj rat u... I Finska je bila neutralna zemlja. Razgovaramo, svakako. Finska je bila neutralna zemlja. Jeste, ova ukrajinska kriza je sada otvorila razna pitanja i razne promene se dešavaju. I između ostalog i ovo naše pitanje. To je jako zanimljivo kako se pričamo o uslovima. Pa koje uslove Ukrajina ispunjava da bi ušla u Europsku uniju? Koje uslove? Pa ne ispunjava ni jedno. Znači, ne ispunjava apsolutno ništa. Ako gledamo stepen kriminala, 10 puta je veći tamo. Stepen poštovanja ljudskih prava, pogledajte kako su odnosili prema ruskom stanovništvu u Ukrajini. Imaju, pazite, vi imate najgore licemjerje Evropske unije, koja je mrtva ladna podržavala nacističke bataljone u toj istoj Ukrajini. Ljude koje nose kukaste krstove. Ljude koje nose nacističke simbole. Pevaju ode Hitleru. To je podržavala Evropska unija u toj istoj Ukrajini. I dan danas ih podržava. I žale za bataljonom Azov u Mariupolju. Suze rone po ceo dan njihovi ti mediji kako jadan bataljon Azov je stradao u Mariupolju. Znači, oni se uopšte ne obraćaju prema stanovništu, na primjer, Mariupolja, inače koje je uzgred bude rečeno najvećim delom prorusko, nego žale u fabrici Azov stalj za bataljonom Azov. Gde su čisti kriminalci, nacisti, najgore vrste. E vidite, to je to licemjerje. Srbija 10 puta više ispunjava sve moguće kriterijume. Nema šta nismo ispunili. Ćete mi reći da je Bugarska imala neke veće, ispunila bolje neke kriterijume za ulazak u Evropsku uniju, nego su primili isključivo zbog političkih razloga. E tako i Ukrajinu. Pazite, pola zemlje ćete da primite, pošto polovina očigledno im neće pripasti, jer će Rusija sa svojim snagama verovatno pola zemlje okupirati ili kako god to hoćete da nazovete. A vi inače ne možda primate pola zemlje. Jer to nije normalno da primate pola zemlje. Kao što ni NATO ne može da prima ni jednu državu koja nema rešen teritorijalni status. A recimo ovde pokušavaju sada da uguraju Kosovo, takozvano Kosovo u NATO. Samo mi nije jasno kako. Pošto jednostavno tako nešto ne možete da primite. Čak nije ni Ujedinjenim nacijama kao tako priznato. Vidite koliko je to licemjerje zapadnog sveta. Drugo je sa tim terminima zločinački režim.
ja bi se malo obratio pažnju šta govorimo, jer zločinački režimi 19 zemalja NATO pakta koji su bombardovali ovu zemlju, pošto ćemo z njih da kažemo, i to je agresija, i to najgore agresija, i to čak mimo povelje tog NATO pakta, ne samo Ujedinjenih nacija, nego NATO pakta, jer NATO ne može da interveniše u zemljama koje nisu njene, nisu njene članice. Znači, on može da brani neku zemlju koja je njegova članica, ali ne Saveznu Republiku Jugoslaviju da bombarduje koja nije njegova članica. Znači, i to su čak prekršili, njihove neke akte koje sami one donose. Tako da vidite ko je to stepen licemjerja. Ovdje je čista politika, najgore politikanstvo, sukob velikih sila Rusije i NATO-a, gdje oni prosto teraju vas da se vi svrstate na jednu te dve strane. Mi pokušamo se nigdje ne svrstavamo, pokušamo zaista da održamo dobre odnose sa svima. Mi nemamo taj luksus da uvodimo sankcije Ruskoj federaciji, jer bi suštinski uveli sankcije našoj privredi, kao što nemamo ni luksus nikako da se zameramo bilo komu u Evropskoj uniji, jer 70% našeg izvoza i spoljnotrgovinske razmene je sa Evropskom unijom, i mi ćemo pokušavati dokle god budemo mogli da držimo takvu vrstu politike, vojna neutralnost, sa svima super, sa svima dobro, i mislim da je to jedini način da ova zemlja, može da opstane. Dobro, ali po vama onda moguć sledeći scenario, ne uvodimo sankcije Rusiji, a zbog toga ne snosimo posledice. Ja opet kažem, mi kad bismo uveli sankcije, Rusiji, mi bi uveli sankcije sebi. Znači, mi nemamo na što da uvedemo sankcije Rusiji. Mi možemo samo sebi da uvedemo sankcije da nemamo gaz iz Rusije. Kao ključni. Pazite, tačno je, mi 6-7% imamo sa Ruskom federacijom, čini mi se neku spoljnu tu trgovinsku razmjenu. Ali ključni resurs uvozimo iz Rusije. To je gaz. I to kad kažete da će Evropa do 2000, rekao što oni 30, kao da se potpuno, da bude potpuno nezavisna, navodno, od Ruske federacije u energentima. Pa to malo teže. Znate, zašto vi imate kompletne zemlje, odnosno čitave zemlje, članice Evropske unije, koje 100% zavise od ruskog gasa. 100% im privrede zavise od ruskog gasa. I naravno da tu postoji ozbiljan sukob unutar same Evropske unije, jer vi vidite većina zemalja, pa čak jedna Nemačka, ne želi da uvodi sankcije na gas i na naftu Ruskoj federaciji. Tako da, jasno je o čemu se ovde radi. Gospodine Ostojiću, za vas isto pitanje. Dakle, koliko dugo ćemo još moći da budemo u ovakvoj poziciji? Mogli smo do 24. februara. Posle toga više nećemo moći. Znači, nije sporno da je to legitimna politika staviti interese Rusije iznad interesa Srbije. Na kraju krajeva ima ljudi koji demonstriraju ulicama, nose slovo Z i jasno kažu da im interes Rusije važniji nego interes Srbije. Takvih je bilo i 48. godine i sve vreme bivše Jugoslavije. To se nekad zvalo ružnim imenima, staljinističkim, te izdajnici, peta kolona i tako dalje. Mi smo sada u demokratiji. Mi smo sada u demokratiji. Svako ima pravo da izražava svoj politički stav, pa čak i otvoreno da kaže da su mu bitni interesi tuđe države nego svoje. To ništa nije sporno, sve dok je to mirno. Ali moramo da shvatimo, kao što srpski komunisti nisu shvatili 89. da je pao komunizam sa padom Berlinskog zida, i onda smo proživjeli ono što smo proživjeli služeći tuđim interesima, odnosno nekima u Moskvi, i doživjeli što smo doživjeli kao narod i kao država. Ovo je takođe istorijski događaj koji će imati posledice sa decenijama koje slede, i ona vlada koja se bude formirala posle izbora, ja nemam predstavu niko ko će formirati vladu i tako, znam ko ima najviše poslanika, ali znam da to mora biti nekakva koaliciona vlada, ima prostu odluku hoće li braniti interese države Srbije ili države Rusije. Mislim da se ovako jedino brani interesi Srbije, ja se izvinjam, zaista. Dobro, ja mogu samo da završim. U redu, evo, pa prosto mora da postoje na logično pitanje. Dakle, mi decenijama, od kad su, kaj da kažem, među srpskim komunistima se staljinisti revanširali titoistima za 48. To se inače desilo 1987. godine. Imamo jednu uspešnu, kako da kažem, zamenu teza da se srpski i ruski interesi izjednačavaju. Oni nikad nisu bili jednaki, uvek su ruski potureni Srbima kao srpski, pa većina ljudi veruje da je to i srpski interes, a nije. Dakle, to je moglo da se taljiga ta politika do onoga, do 24. Onda je Putin odlučio da to više tako ne bude. Dakle, ako pričamo o metaforički, o stolicama, stubovima i tako dalje, što nije politika ove vlade, odlazeće, nego i onih prethodnih, možemo da kažemo da 24. Putin izmakao Srbima najomiljeniju stolicu, a to je Ruska.
normalno, mogu Srbi da pođu za Putinovim interesima, govorim o vladi koja će se formirati, i da faktički stave Srbiju u poziciju koja je bila i 90. godina. Što? Pa živeli smo, kako da kažem, izolovani bez stranih investicija, kupovali smo benzin, ne na pumpama, nego na ulici iz flaša. To nije sporno. Ako većina ljudi to želi, tako će biti. Ali, postoji jedna stvar. Svi koji su, odnosno ovi koji su pobedili na izborima, imaju najviše poslanika, govorim o Srpskoj naprednoj stranci koja ima, mislim, 99 poslanika, su govorili sve vreme da je članstvo Srbije u Evropskoj uniji strateški i glavni cilj. Sada, i onda su dobili te glasove koje su dobili. Sad mogu da krenu drugim putem, mada bi onda bilo, kako kažem, poštenije da budu ponovljeni izbori, pa da kažu: mi nećemo da uvedemo sankcije, uvodimo Srbiju u izolaciju, glasajte za nas, tako većina misli, i to mislim sporno. A da li vi mislite, lično i profesionalno, da će Srbija uvesti sankcije Rusiji, i ukoliko ne uvedemo, da li mislite da je Zapad spreman da nama uvede sankcije? Ne, nikakve sankcije nam neće uvesti, kao što ste čitali gradonačelnika Moskve, lepo čovjek kaže, to je Putinov čovjek, nije on zapadni. 200.000 Muskovljana će izgubiti posao jer su se zapadne firme povukle iz poslovanja iz Rusije. To će se desiti ovde, nisu to nikakve sankcije. Samo će strani investitori dići ruke i otići. Znači, to će biti najmanje. Što bi ako stvaraju profit i ekonomiju, ne razumijem. Pa stvarali su... Gde je sad slobodno tržište, ekonomija? Stvarali su profit. Ogroman profit su stvarali i u Rusiji, pa su se povukli. Pa nisu se povukli, u tome poenta. Pa zašto onda to kaže gradonačelnik Moskve? Pa nisu se povukli, vi imate francuske, evo vam Renault, Peugeot, nisu se povukli. Ali mislite da zapadni će ni na koji način da pod znake navoda sa im kazniti? Siguran sam da će se desiti sledeće, ako ne uvedemo sankcije, ne znam kad ćemo ih uvesti i da li ćemo ih uvesti, ali verujem da neće to da uradi tehnička vlada, mada možda i hoće, ne znam stvarno. Ali nova vlada će morati to da uradi. E sad, kad će se formirati nova vlada, kako idu rokovi, bit će to u septembru. Ali sam siguran da će moj izgubiti status kandidata. Na kraju krajeva to se i Turskoj desilo. Pa, nije on još uvijek kandidat. Ili su prekinuli su pregovore. Dakle, suspendovat će nam pregovore. Dobro, i nama će suspendovati, strani kapital će pući, stotine hiljada ljudi ostaće bez posla, ali bit ćemo zadovoljni što nismo uveli sankcije. Pa ne, nećemo biti mi zadovoljni. Mi prvo, gospodin Ostojić priča da neko stavlja interese Rusije za Srbije. Ne, mi se rukovodimo srpskim interesima. Naš interes nije da mi sebi uvedemo sankcije na gas, znate. I da onda nijedna fabrika ovde ne radi. Ok, super, ajte vi, gospodo iz Brisela, obezbedite nam gas u Srbiji. Ali čekajte, gospodine Đukanoviću, ako mi imamo tako dugogodišnje, više decenijske dobre relacije, jel zaista mislite, mislim, shvatam da je politička stvar, ali znate, mnogo mi govorimo o tim sentimentima između Srbije i Rusije. Jel moguće da će prva mera odmah biti da ostanemo bez tog gasa, da ostanemo bez energenata? Sami sebi ste to uveli. Niko vas nije terano, zapravo, oni će vam reći, ok, možete da uzmete naš gas, ali sad nema više povlašćene cene, nego na tržištu, pa kupujte po ceni koja je normalna. I Nemačka i Mađarska su uvele sankcije, pa imaju gas. E, pa vidite. Jedino ako Putin baš mnogo ne voli Srbiju, pa kaže, vama neću da dam ni ono što dajem Nemačku. Ne radi se da li volite, to je upravo... Da se na nas najviše najviše. Upravo je tu suština, zato što to je ta politička poruka koju vas teraju da date prema Ruskoj federaciji na takav način, vrlo ružan način, da se vi baš ponizite i da to uradite. Znači, ovde se ne radi nikovo da želi nekakvu samoizolaciju. To su besmislice. Drugo, ako mi već, ja prosto ne mogu da verujem da neko kaže da bi rekao svojim firmama koji inače ovde ostvaruju profit, ajde povucite se, gde je sloboda tržišta? A kako to sme neka država da direktivno privatnoj kompaniji naređuje povuci se od nekada? Pa zar nije Evropska unija ta koja počiva na slobodi tržišta, slobodi ekonomije, slobodi protoka ljudi, kapitala, robe? Pa kako to sad jedna direktivna ekonomija može država ti naredi da ćeš ti da investiraš? E vidite, kako odjednom se to licemerje na najgori mogući način ispolju. Uzgred, budi rečeno, Francuska nije povukla svoje glavne kompanije sa ruskog tržišta. Eno, Renault i Peugeot i dalje su tamo.
Tako da ovaj Macron to vrlo pragmatično gleda, on zna koliki bi to bio udar na njih. Tako da, to što neko u Nemačku je trenutno pucao sebi u noge, jer ja moram da vam kažem, 30% najluksuznijih automobila koje recimo proizvodi Nemačka automobilska industrija, Mercedes, ne znam, Volkswagen i tako je, prode se na ruskom tržištu. Ja mislim da, a da ne govorimo o hemijskoj industriji koja ima ozbiljne probleme zbog gasa, koja sebe je bukvalno Nemačka time hemijskoj industriji pucala najviše u noge. Zato što hemijska industrija strahovito trpi u Nemačkoj. I to je neodrživo stanje. Jednostavno neodrživo stanje. I to u jednom momentu, stvarno možda doživite pobunu koju ljudi čekate nekog gubi posao. Zašto? Zato što terate neki inat, ne znam šta, uvodite sankcije Rusiji. Drugo, ajde sad uzmite sledeću stvar. Ako Rusija ovlada prostorom Odese ili sad kao što vlada Azovskim morem, zauzela je Mariupolj koja je na najvećih luka i tako dalje, ovlada prostorom Odese, ovlada ovim Donbasom i tako žitnicama, a izvinite, kako mislite da doprimite energente ka sebi, kako mislite metal, ogromne količine metala, tamo su ono rudnici, tamo se proizvode određeni metali koji su veoma važni za sve moguće industrije, za automobilsku industriju Nemačke, ključni su ti metali baš iz Ukrajine. Kako mislite da se nahranite? Pola Evrope će gladno bude, jednog onaj Macron u Francuskoj govori kako će da uvodi vouchere za hranu. I drugo, ako mi pričamo o samoizolaciji, ne znam, sankcijama 90. godina, pa izvinite, prazni rafovi su danas u Nemačkoj i Francuskoj. Ja neću da nama budu prazni rafovi. Ja hoću da imamo pune rafove. Tako da, zaista nije potrebno da gledamo slike kao u Nemačkoj, pa da nema ulja. Danas su, recimo, odbile određene prodavnice, odnosno marketi u Nemačkoj, da stave ulje na rafove, jer im je država rekla da moraju po 4,99 evra da stave, da bude litar. Oni nisu hteli to da stave, zašto nemaju zaradu. Izvinite, ja to ne želim da se desi u Srbiji. Iako je Nemačka jedna najveća sila Evropske unije, iako to je ekonomski gigant, iako to zemlja koja će sigurno sve ovo izdržati što je stavljeno pred izazov. Ali izvinite, nema potrebe da Srbija tako nešto doživlja. Mi vodimo srpsku politiku, sa svima smo dobri, sa svima sarađujemo, sa svima zaista pokušavamo da držimo odlične odnose i to je, znate, neka druga vlada neka dođe, neka druga vlast neka dođe, pa ko će neko uvodi sankcije Rusiji, ko će neko uvodi sankcije Evropske unije ili kome god. Mi to nećemo da radimo zato što to je uništenje naše države. Dakle, vi mislite da to jeste scenarij koji može da opstane? To, kako ste rekli, dobri smo sa svima, vodimo. Moramo da se borimo da to opstane. Znači, upravo sad naša diplomatija mora da se angažuje 100%, jer mi nemamo drugu opciju. Ja se izvinjam, šta da radimo? A šta da radimo? Da uništimo državu? Pa to nije normalno. Znači, mi moramo da se angažujemo 200%, ako može. Samo da bismo ovo održali. Ako NATO ne može, ako dođemo u tu situaciju... A tako nam kažu stop za Evropsku uniju? A šta znači stop? Šta znači stop? Ne razumem. Šta znači stop? Pa ne znam, evo 20 godine pokušamo tamo da uđemo, mi ne možemo tamo da uđemo. A vidimo neke zemlje po političkoj liniji primaju, zato što je to tako im to strateški treba. Pa što nas, evo za 20 godina, pogledajte, ja tvrdim da je Srbija 10 puta naprednija od Bugarske. A boga mi da je sa Rumunijom takođe, pa čak možda u mnogim segmentima naprednije. Privreda naša, ekonomija, šta god hoćete, 5 puta bolje funkcioniše nego mnoge evropske zemlje. Mi imamo najveći privredni rast, ako hoćete, tokom prošle godine u čitavoj Evropi. Pa izvinite, a šta to mi ne ispunjavamo? Šta vi to izmišljate više i šta to mi ne ispunjavamo? I stalno tražite neku toplu vodu, a opet nam nudite šargarepu, a kad samo vi uvedite sankcije Rusije, ali mi ćemo onda, ne znam, možda vas da primimo. Pa manite se toga. Pa manite se toga više da maltretirate ove narodi i da maltretirate više našu državu. Mi hoćemo da uđemo u Europsku uniju, okej, nije to sporno. Ali mi nećemo da uništimo našu zemlju i da uvodimo nekakve sankcije koje ni vi niste uveli Ruskoj federaciji. Kada vi to uradite... E onda ajde da sednemo, da razgovaramo, da vidim, hoćete nam vi da obezbedite tu naftu i taj gaz? Evo, pitam ovaj u Briselu, hoćete vi da nam obezbedite taj gaz? I odakle? Pošto vi sebi to ne možete obezbediti. Pa prema to je, nemojte ste licemeni nas da uništavate. I sada se stiče utisak da nam Evropska unija više nije prioritet, kao što je bila ranijih godina. Ko kaže? Pa u izborima i stranka koja je osvojila i koalicija koja je osvojila najviše glasova, a i neke druge koje su opozicione su govorile da jeste to prioritet. Nije sporno da ima stranaka koje stavljaju interese Rusije ispred interese Srbije, ali nisu osvojile baš mnogo glasova. Dakle, kako hoćeš da uništiš zemlju, ti ćeš
da je vratiš u stanje iz 90-ih, da prekineš evropske integracije, i to jeste legitimna politika ako dobije većinu na izborima. Ali ta politika nije dobila većinu na izborima. A to šta će francuski kapital da radi, sačekajmo da prođe drugi krug i da vidimo ko će biti ovaj predsednik ili sa kojom razlikom će Macron pobediti. Vratimo se mi na ono što ta politika, mi hoćemo da budemo dobri sa svima, nije sporna, ali ona više nije. Je ona održiva? Nije, posle 24. februara nije. Pa na kraju krajeva, to se vidi iz rezolucije za koju smo mi glasali u Generalnoj skupštini, za koju je glasala 141 zemlja, od 193 je samo Rusija i još 4 su bile protiv. Tako da, ja se nadam da će buduća vlada biti odgovorna prema državi čija je vlada i da je neće upropastiti tom politikom dobro jutro na sve četiri strane. Mi hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, ali pod našim uslovima, zato što to više nije moguće. Ako budu ponovni izbori, pošto sam čuo iz vladajuće stranke da ima čak i takvih ideja da budu ponovo i parlamentarni izbori, onda ja predlažem da SNS i Vučić, ako bude predsednik još uvek, te stranke ili neki drugi koji će doći na njegovo mesto, kaže lepo da mi hoćemo da prekinemo evropske integracije i da ide ono što da sledi. A niko od nas ne traži da uvedemo sankcije koje drugi nisu uveli. Ne, samo ono što su oni uveli. Nikakve ekstra sankcije, kakve mi možemo da uvedemo. Kao što je Mađarska uvela. Evo Mađarska, na primjer, za razliku od nekih... Dobro, to su samo sankcije solidarnosti, tako da ih nazovem, sa Evropskom unijom, koja traži od svojih članica, od zemalja koje su u procesu priključenja. Traži od svojih članica. Pa ne. Onaj ko ne traži, pa nije Evropska unija neko nad telo. Evropska unija je skup zemalja. I kad si došao u to društvo i postao član, ti si postao, obavezao si se da slediš zajedničku politiku. Mi nismo članica, mi smo kandidat, kao Crna Gora, kao Makedonija, kao Albanija. Pa kao kandidat. Od kojih se podrazumeva da će... I one žele, one pokazuju da žele da budu članovi Evropske unije. Možda će nova vlada Srbije pokazati Evropskoj uniji da ne želi, pa će joj kandidatski status biti suspendovan, prekinuti pregovori, povući se strane firme odavde. A kako vam sada izgleda? Šta mi želimo? Kako ocenjujete? Pa ja gospodina Đukanovića doživljavam kao čoveka koji je član stranke koja ima 99 poslanika u parlamentu i koja sa svojom koalicijom ima 120 poslanika. Dobro. Tako. I ako on govori ovo, ja sad... Mi želimo da uđemo... Ja vas pitam kako vi ocenjujete sadašnju situaciju. Premijerku Brnabićku, kad slušam predsjednika Srbije koji je nesporno pobedio na predsjedničkim izborima, ja čujem nešto drugo. Sad, da li oni imaju neko neslaganje u stranci? Da li imaju neslaganje u koaliciji? Ako mogu samo... Ja ću da vam pročitam, samo ja ću da vam pročitam. Evo, hoćete kada ja kažem. Dakle, Chris Murphy, američki senator Odbora za spoljne poslove, je rekao: razumemo istorijske odnose Srbije i Rusije, ali se nadamo da će Srbija raditi zajedno sa Evropskom unijom, Sjedinjenim Američkim Državama i Ujedinjenim Nacijama, kako bismo poslali jasnu poruku Rusiji. Ana Brnabić na to odgovara da je Srbija protiv uvođenja sankcija i da vodi principijelnu spoljnu politiku. Tako je, mi smo jednom doživjeli te sankcije. Ja sam vas toga pitala kako vi ocenjujete, ali evo, može i gospodin Zuhanović da kaže. Mi smo jednom doživjeli te sankcije, stvarno ne bismo li da mi nekom uvodimo bilo kakve sankcije. Jer mi smo to jednom preživali. Dobro, vi ste pričali o tome da... Nama su uvele sankcije Ujedinjene nacije. Savet bezbednosti. Savet bezbednosti. Gospodine Ostojiću, ja sam vas saslušao, bez obzira. Pa dobro, nisu to iste sankcije. Pa dobro, čekajte, ali zašto bismo onda mi ovo radili? Nemamo nikakvog razloga da to radimo. Znači, mi hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, nije sporno. Ali nećemo sebi da pucamo noge i da sebe uništimo. Pa šta? Šta mi onda radimo i koji mehanizmima... Ovo radimo. Znate šta? Super. Kad oni jednog dana nama stvarno kažu, e, sad ste zreli, hoćemo da uđemo, možemo sve na razgovor. Do tada, dok oni nas ovako drže na dugom štapu, dok daju šargarepu i to, pustite to. Znači, mi gledamo, sačuvamo našu zemlju.
i da sačuvamo mir u našoj zemlji. A ne da nas neko uslovljava i da nas bukvalno tera na samouništenje. Evo, lepo je gospodin Ostojić malo pre rekao, to je uporno što ja govorim. Mi nemamo na što dovedemo sankcije Rusije. Na što ćemo mi dovedemo sankcije Rusije? Recite mi to. Nego je suština cele priče u tome. Što kad bismo mi uveli sankcije Rusije, onda mi ne bi više imali povlašćenu cenu gasa, onda ne bi mogao kod nas privredni rast da bude tako jak. Onda bi Srbija došla u problem sa razvojem njene privrede. A onda idite svi koji se zalažete da uvedete sankcije Rusije i to objasnite onim fabrikama koje će se zatvoriti, jer nema gasa. I te objasnite zašto ljudi neće raditi u tim fabrikama. Ali ćemo možda biti u Evropskoj uniji. A gde ćemo biti? Pa ćemo imati neke druge benefite. Pa super, a izvinite, je li ima Evropska unija gas? Jel ima gas? Pa nema. Eno vam Nemačka zatvara takođe postrojenje, zato što nema gas. Znači, moramo da gledamo ekonomiju. Suština je svega ekonomija. Vi ako nemate gas, trenutno nemate ekonomiju. Tačka. I ne možete sebe da terate na samouništenje, zato što je to nekom iz nekih političkih interesa neka želja. Na kraju krajeva vidim kako su oni strašno solidarisali sa Ukrajinom, koji su naterali u terat sa Rusa, bukvalno sa Rusijom, jer je sve vreme provocirala Rusku federaciju i čak da je stavlja i nuklearne rakete na njenu granicu i sl. Eno ga oni Zelenski, sad ga tamo mlate, polupali su mu celu državu, infrastruktura bukvalno nestala, Ukrajina je danas na minus 48% BDP-a. E, izvinite, ja ne želim da to doživi, ne daj Bože, Srbija u nekom momentu. I nikada više da tako nešto nijedna zemlja ne doživi. Vidim kako mu pomažu, tako što mu daju naoružanje. Pa što sad ne idete da bombardujete Moskvu i Sankt Peterburg? Što kad ste tako principijalni licemeri, nego se na nama iživljavate ovde? Idete, bombardujete Moskvu i Sankt Peterburg ili Jekaterinburg ili neki drugi grad, pa kažete principijalno, mi smo krenuli u sukob sa Ruskom federacijom, želimo zaštitimo Ukrajinu. Ne, nego ste onog komičara naterali da bukvalno uđe u sukob sa Rusima, i on je naravno nakon nalupan i čitava država potpuno sravnjena sa zemljom, uništena. I šta, ko je smisao toga? Ko je smisao toga? E, nemojte da Srbiju terate da ulazi u sukobni sa jednom silom. Mi nećemo da ulazimo u sukobni sa jednom silom. Dobro, molim vas, nemojte termin nalupan, rat je i nevini ljudi. To je činjenica. Nisam odavno čuo bolje obrazloženje i opravdanje NATO agresije na Srbiju od ovoga. Jer Srbija, šta kaže, nalupana Ukrajina, ludi Zelenski, znači nalupana Srbija, ludi Milošević i tako dalje. To nije tačno. Pa morala je da bude bombardovana. Pa morala je Ruska federacija da uđe u Ukrajinu i da uradi ovo. Ne zaboravite. Sad to nije to. To ste sad pričali. Ne, nemojte da stavljate. Znači, to ne da nije isto. Sad što ste poista. Imamo agresora, imamo žrtvu. Mi smo na strani žrtve sa 141 zemljom, a moramo da budemo na strani žrtve, to jest Ukrajine. Posebno zbog 1999. Prvo, ja osuđujem ruski upad u Ukrajinu. Znači, vi niste, nemojte da meni stavljate usta nešto nisam rekao. Ja osuđujem ruski upad u Ukrajinu. Znači, nemojte, molim vas, da to meni... To je lepo. Naravno. Ukrajinskom narodu je apsolutno sad kad nas gleda... Znači, ja osuđujem ruski upad u Ukrajinu i niti mi pada na pamet da to opravdam. I nikada to ne bih opravdao. Ali je činjenica da je ta ista Evropska unija podržala puč koje je u Kijevu se dogodio, gde je legalna i legitimna vlast nasilno smenjena, gde ste imali nacističke bataljone koji su prorusko stanovništvo tamo maltretirali. Da pričamo o Srbiji. Niti smo Nemačka, niti ovo Nemačka televizija, niti smo mi Nemci, da mi vodimo Nemačku politiku ili Bugarsku i to. Nisam samo završio. NATO agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju nikakve veze nema. One čak mimo povelju jednih nacija, mimo bilo čega. Napravljen je napad 19 zemalja na jednu malu državu iz razloga gde oni navodno štite albansko stanovništvo koga gle čuda, bilo je čak i više posle agresije na Kosovo i Metohiji nego kad je navodno bilo proterivano. I to je to licemjer, zato što su hteli da ovladaju teritorijom Kosova i Metohije. A ovde imate sasvim nešto drugačije gde ste imali licemjer Evropske unije, gde su ugurali Ukrajinu u taj sukob, gde Rusija reagovala kako je reagovala, što je naravno za svaku moguću osudu, ali to ne može nikako da se poistoveti sa NATO agresijom na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Je za svaku moguću osudu jedna od, znači sankcije su zamena za rat, to je alternativa ratu, kada agresora hoćeš da zaustaviš u agresiji, možeš da ga zaustaviš silom, znači da se umešaš i da odeš i da pomogneš. A gde smo mi bili agresori 90. godina? Pomogneš Ukrajini da se odbrani od agresora. Gde smo 92. treće bili agresori? Ja vas to pitam. Sada pričamo o srpskom. Pa ne, pitam vas, gde smo mi 92. i treće bili agresori pa su nam uveli sankcije? Dakle, ako nećeš da se umešaš u rat na strani žrtve, a Ukrajina je žrtva, a očigledno
NATO neće da se umeša, zato što nije članica NATO-a, niti bi ikad mogla da bude. Pa će ih naoružavati. Pa će ih naoružavati, pa da izginu tamo svi za njihove interese. Znači, svako ko bi Srbiji pod NATO bombardovanjem dao oružje, ili... Pa niko nam nije dao. Pa niko nam nije dao. Ali ja vas pitam, čekajte, nije li to licemjerje? Vi ćete njih da naoružavate, da ginu za vaše interese. Pa to je skandalozno. Mi nismo to ni mogli da dobijemo. Ne kažem da li smo dobili, nego da li smo tražili. Kažete da su sankcije zamena za rat, je li tako? Gdje smo bili agresori 92. 3. 4. godine? Mi smo dobili. Zelenski traži, dobio je. Šta je dobio? Da se sam oružje. Dobio je bombe i napad na njega. Odbrambeno oružje, a ne. Pa odbrambeno oružje, brani se. Koje odbrambeno oružje? Imao je uglavnom ofanzivno oružje. Da se vratimo na naše interese. I većina moj rusko Nemačka je Nemačka. Ne, samo niste rekli, gdje smo mi bili agresor 92. 3. 4. pa su nam uvodili sankcije. Vi ste pričajući o Ukrajini kako je zaslužila to što se dešava, rekao da ste na taj način rekli ste da su sankcije zamjena za rat, da se obustavi agresor. Gdje smo mi bili agresori 92. 3. 4. da nam uvode sankcije? Pitajte Savjet bezbednosti, on nam je uvode sankcije. Pa nemojte, vi sam kažete, po vama mi smo agresori bili negdje. Gdje smo bili agresori? Pa zato što ste rekli da su sankcije zamjena za agresiju. Ne, ove sankcije, ove. A one su bile opravdane, šta? Pa ono je Savjet bezbednosti doveo. A čekaj, vi kažete su sankcije zamjena da se obustavi agresor. Ove sankcije protiv Ruske federacije su cilje da se spreči vojnom, da nemaju para za rat i da moraju da se povuku. Posle toga sledi plaćanje ratne odštete, sigurno je bilo... Ratni puč 2014. je bio zamjena za rat. Ratnih zločina na obe strane. Oni će morati da budu istraženi. Sve će to trajati sledećih godina, možda i decenija. Oni koji istražuju, Kinezi, Finci, otkud znam ko će da izražuju. Neki novi Haški tribunal. Ne, postoji stalni sud krivični. Ostavimo mi to. Mi smo Srbija i mi imamo naše interese. Ja i gospodin Đukanović drugačije gledamo na ono što je interes Srbije. Njegovo mišljenje je mnogo važnije nego moje, zato što on pripada najvećoj stranci u Srbiji, a ja ne pripadam ni jednoj. U ovoj emisiji je podjednako važno i vaše mišljenje gospodina Đukanovića. Podjednako je važno. Mi ovdje vodimo debatu s nekakvim argumentima. Možda su njegovi argumenti, kako da kažem, slabiji, ali svejedno, on ima glasova. Ja nemam. Prema tome, ostavimo to mi, buduće vlade. Ali jedno... Tako zna, znači... Dobro, možda. Ali da se vratim samo na suštinsku stvar. Ono što ovdje će doneti odluku, onaj koji ima legitimitet da je donese, to je predsjednik Srbije. Na kraju krajeva, to su izbori pokazali. Među ljudima koji se bave politikom možemo da ugrubo podelimo na dve grupe, na političare i na državnike. Ima i politikanti, ali ja i sad da njih ne pominjem, mada ih ima mnogo i u Srbiji. Političari su ljudi koji se bave politikom i razmišljaju o sljedećim izborima. I obično, pričaju ono što narod želi da čuje i povode se mišljenjem naroda da bi dobili izbore. Državnici su oni koji se bave politikom i ne misle na sljedeće izbore, nego misle na sljedeću generaciju i na kraju krajeva na budućnost zemlje. Mislim da 89. kad je pao komunizam u Moskvi i srušio se Berlinski zid, oni koji su bili nama vlast tada, srpski komunisti na čelu sa Miloševićem, su, često se kaže, nisu shvatili istorijski trenutak i pokušali su, ja ne mislim da nisu shvatili, nego su upravo suprotno pod uticajem nekog iz Moskve želeli da, kako da kažem, zadrže taj žar komunizma u Srbiji, da bi se ponovo rasplansao u Moskvi nekad u budućnosti, na kraju kada Tomira Marković nije ni krila. Ovo kad pričate, vi se za neki novi Goli otok zalažete? Takav Goli otok, ne razumem. Zato što osuđite te iz 48. što su bili za Sovjetski savez. Dakle, Vučić se sada nalazi pred sličnom dilemom kao Milošević 89. godine. Ovo je istorijski događaj koji će promeniti svet i on treba da odluči da li će ići putem koji sugeriše Đukanović ili putem koji mislim da je u interesu Srbije, koji ja sugerišem. On će to odlučiti. Verujem da će pre poslušati Đukanovića, što su oni iz iste partije, ali
ja samo apelujem na njega da razmisli o tim istorijskim odgovornostima. Mogu bi da navodim primere kako su neki vladari, državnici, kako god, promenili svoju zemlju tako što nisu se povodili za mišljenjem građana, nego su ga menjali u pravom smeru. Mi ovdje inače imamo jedan veliki problem, imamo dva ekstremna pola u Srbiji. Jedan je apsolutno lažno proruski, prosrpski, ne znam kako, zato što su to ljudi koji su bez ikakve racionalnosti. Oni bi, ne znam sad, otprilike podržali Srbiju da se mi priključimo Ruskoj federaciji, da zgazimo Ukrajinu. Na koga mislite? Pa mislim na ove, kao navodno, ove desničare i tako dalje. I to je jedan iracionalan svet. Na sve desničare. Većinu ovih organizacija koji na emociju pokušavaju da dobiju određen broj glasova i koji su, nažalost, u senci ovog sukoba i uspjeli da dođu do određenog broja glasova na novim izborima, i mislim da je to jako, jako loše, zato što to neodgovorno. I mi sad možemo da kažemo, super, mi ćemo sad sa Ruskom federacijom slobodimo Kosovo, sad ćemo mi, ne znam, sa tenkovima i ne znam šta. To su besmislice, to su gluposti, to je neodgovorno prema vašoj zemlji. Ali imamo i drugi pol, ekstremistički potpuno, koji ide isto sad maršira i maše ukrajinskim zastavama, koji, ne znam, je antiruski do te mere da je to zastrašujuće, koji je pro NATO, oni su za NATO pakt. Ljudi, i to je krajnje neodgovorno. Mi se trudimo da budemo potpuno racionalni, da čuvamo našu vojnu neutralnost, i to ljubomorno da čuvamo našu vojnu neutralnost. Trudimo se zaista da se ovom sukobu ne mešamo dok se slonovi tuku, da trava naša ne bude zgažena, odnosno da nas ne budu zgazili. Ali vidite da moramo da budemo umešani. Ne moramo da budemo. Znači, imamo gospodine Đukanović, evo i prethodnih dana pritiske. Mi imamo pritiske s istoka i sa zapada. I s jedne i s druge strane imamo pritiske. Prema tome, pustite vi to, mi ćemo tim pritiscima odoleti. Da. I morat ćemo da odolemo, i naš ključni zadatak u budućem periodu da očuvamo mir. Koliko god da to zvuči paradoksalno, jer mir je valjda nešto što bi trebalo se podrazumeva, nažalost to više nije tako. Mi moramo da čuvamo mir. I to nam je glavna stvar. A bilo koje opredeljivanje na neku od strana nama potencijalno donosi sukob i rat. I nemojmo da to radimo. Mi trudimo se da budemo usio svoje kruse. Opet ste ponovili to, da naše opredeljivanje i tako dalje, ali kako mislite da ostanemo tako dugoročno neopredeljeni? Tako lepo što ćemo morati da... Tako što ćemo morati da... Jer sve mi se čini, gledajući posmatrajući globalnu političku situaciju, da ćemo na kraju morati nešto da kažemo. Tako što ćete... A evo, recimo, vidim, priča su jednoj velikoj investiciji automobilske industrije koja će dođi u Srbiju. Vi zaista mislite da je takav gigant, kad, na primjer, dođe u Srbiju, da će onda terati vas neko da se opredeljujete negde, pa ne bi oni dolazili bez veze. Da ne govorim o tome što jačate vojno. Znači, vojno morate da jačate da biste čuvali tu vrstu neutralnosti, ekonomski da jačate. Vaša diplomatija mora da radi mnogo više nego što je radila do sada. Jednostavno, to je borba za državu. To je bukvalno borba za državu i za njene interese. Mi ovde gledamo, znači, ja... Ne zanima me da radim niti za Rusiju, niti za Ameriku, niti za Evropsku uniju, uopšte me to ne zanima. Mene samo zanima da radim za Srbiju i za njene interese. I samo gledamo interese naše zemlje. Izvinite što u savremenom svetu danas svako gleda isključivo sebe. E tako i mi gledamo samo naše interese. I ja pokušavam da sa moje tačke gledešta kažem šta je interes Srbije, iako nisam u prilici da odlučujem, i mogu da kažem srećom nisam u prilici. Ali neko se ta kandidovao, pa neko pobedio, pa moje tomu je... Hvala što ste to rekli. Jako je teško danas biti. Ja ne bi bio na Vučićevom mjestu, nema ti. Slažem se, ali pogotovo ne u ovom trenutku. Ali ne postoje tri strane, kako Đukanović kaže, ovi ekstremisti. Dve, rekao sam dve. Jedna je pro-NATO, jedna pro-Ruska. A tu je kao između SNS. A to bi značilo tri. A unutra u SNS-u su i ovi i ovi. I ovi i ovi. I ovi i ovi. Jesu. Evo, Šormaz je za NATO, a ne znam koliko ih je za... Ovo je problem sa Srbije, ili Vučića, ili njihove partije. Ono što se zove desno, a ja mislim da to nije desno, to i tepamo ili častimo, oni vole da budu desnice. Verovatno i Putin, kao bivši boljševik, komunista, KGB-ovac, voli da bude sada desnica. Ali pustimo to. Problem Srbije je što kada bi ruski tenkovi ušli u Srbiju da skinu Vučića sa vlasti, mnogi sa te takozvane desnice bacali bi cveće na te tenkove. To je problem koji ima SNS. Nije problem nikakav ova druga strana, takozvana NATO, jer Đukanović je u pravu, nijedna zemlja
koja nema rešen teritorijalni status, ne može da bude članica NATO-a, onog trenutka kad je okupirao Krim Putin, time je sprečio u budućnosti da Ukrajina ikad bude članica NATO-a, zato što tu okupaciju ne priznaje. Na stranu što još 2008. Merkelova i ko je bio Sarkozy nisu bili protiv, tada je još u Krim bio u Ukrajini. Kao što ni Srbija ne može da uđe nikada u NATO dok ne prizna Kosovo. Prema tome, priča o NATO je smešna. Tu priču forsiraju oni koji bi hteli da nas gurnu od Evropske unije. I sve ovo što se sada dešava, samo je oko toga da li će Srbija nastaviti ka Evropskoj uniji, odakle dobijamo neviđene pare u odnosu na bilo koje druge, govorimo o donacijama, da ne govorimo 2/3 robne razmene koje imamo sa Evropskom unijom, znači koliko bi ljudi ostalo bez posla kada bi oni suspendovali recimo ugovore o stabilizaciji i pridruživanju i naš kandidatski status. To su interesi Srbije, a stranka koja će biti okosnica nove vlade, kao što je i stare, ona će među sobom morati da raspravi šta je to interes Srbije za duži niz godina, jer naivni ljudi misle da će se rat završiti eto do 9. maja pa će Putin imati i tako dalje. 9. maja mislim da je sada svima jasno da trajaće mnogo duže. To što je Zelenski neće da kapitulira kao što je to Milošević posle 78 dana samo bombardovanje uradio, to je njegova stvar. Ne možemo mi da se mešamo u tuđu politiku. Ajde mi, možemo da debatujemo i mislimo, ali mi pričamo ovde o našim interesima. Nadam se da je to suština onoga što interesuje, kako da kažem, i gledaoce. Sad mi možemo da vodimo politiku Bajdena, Putina, Xi Jinpinga, Šulca i tako dalje. To je besmisleno. Šta ćemo mi da radimo gledajući šta se dešava? A kažem, dešava se istorijski događaj koji je možda ravan i možda značajniji nego pad Berlinskog zida, koji je prekomponovao u Evropu. Ono što je pomenuo Đukanović, to kao ovi lažni, kako si ti rekao, Rusi. Lažni ti rusofili, to. Ima među njima ljudi koji otvoreno kažu da su im interesi Rusije važniji nego interes Srbije. I siguran sam da ima među njima ljudi koji bi bacali cveće na ruske tenkove ako bi okupirali Beograd. Kako ima ti ovi koji bi bacali na NATO tenkove cveće također? Ima i njih. Ali NATO tenkovi nisu došli, niti će doći. A nisu ni ovi. A ja sam odrastao u zemlji koja je strepela od ruskih tenkova, a ne od NATO tenkova. Iako je bila komunistička. Ali smo doživjeli NATO bombe, a nismo ruski. I to je razlika. Još malo da porazgovaramo. Jel ste hteli? Završi. Dobro. Ajde, hoću još malo da razgovaramo o ovim pritiscima koji se neminovno dešavaju, mada pola javnosti kaže da to nisu pritisci, neki tvrde da jesu. Jesu pritisci, malo pre kad ste rekli što se tiče trajanja rata, ja vam kažem, ne da se neće završiti skoro, nego će se plašim se proširit će se na ostatak Evrope. I to je ono što mene najviše zabrinjava. A neće se završiti skoro. Ali hoću sledeću stvar da pitam. Padne raketa na Zagreb. Pa ne možemo da kažemo da je to daleko od nas. Apsolutno da nije. Dobro, hoću da vas sledeću stvar pitam. Kakva nam se poruka šalja ako mi u 5 dana imamo posetu 3 američka senatora i ako imamo to da Karen Domfrid, pomoćnica državnog sekretara SAD-a, koja će biti 4. u ovoj nedelji, dolazi baš na Uskrs da razgovara sa predsjednikom Vučićem? Može dolazi da se puska i jajima. Je li to može da se protumači kao pritisak? Naravno da može. Ne, kao pritisak. Oni ljudi dolaze da intenziviraju svoje aktivnosti na ovim prostorima i da jednostavno nametnu neku svoju politiku. Zaboravili ste kažete, imao je gospodin Vučić ove nedelje sastanak i sa gospodinom Borisom Harčenkom, kao ambasadorom Ruske federacije. Prema tome, razgovara se sa svima. Imao je danas i sa Lajčakom. Razgovara sa svima, tako je. Znači, sa svima razgovarate. Svako od njih ima svoje interese, što je prirodno i normalno. Mi imamo naše. I to je to. Da li će on intenzivirati pritiske, nego šta će? Nego šta će, nego će intenzivirati pritiske. I to mi očekujemo i moramo budemo spremni na to. A dokle su spremni da idu? Pa sad, znate kako, to je sve rastegljivo, pa vam stavljam pomalo nešto u izgled.
što je nepovoljno po vas, pa onda vam, na primjer, kažu, pa znate, ali možda bi moglo, eto, da vam se zatvori taj naftovod, pa... Pa znate, ali eto, što je gospodin Ostojić rekao, pa možda znate fabrike da povučemo i tako, mislim. I to sve stavljanje izgled. I šta ćemo mi onda u toj situaciji? A to je sve stavljanje, pazite, to je sve... Hipotetisanje, ali... Pa vi sad procenjujete i vama neka analitika radi i kaže, pa da li su zaista spremni dotle da idu. Jer znate, i oni sebi pucaju time nogu, njihova ta firma gubi ovde ako se povuče davde. Ali ali što odlazi iz Rusije pokazuju da su spremni. Pa, ali kažem, na razne druge načine, pazite što oni recimo uvode, što je skandal nad skandalima. Danas imate, mada to recimo Velika Britanija nije uradila, primjer Johnson ima jako jedan dobar princip, on stalno kaže, baš zbog svoje opozicije koja ga vatreno napada, on kaže mi ćemo najgore sankcije dovedemo i tako dalje prema njihovim oligarsima, a onda nijednom oligarhu nikakve sankcije ne uvodi, nego bukvalno pusti ga tamo i dalje da radi, ali mu naplati naravno neki dodatni porez i tome slično. E, tako i otprilike neće oni baš do kraja taj ruski kapital da potpuno blokiraju. Naprotiv, oni će uvek gledati da taj protok dođe do ovde i na kraju kraja ne žele, ne baš da izgube toliko to veliko i ogromno tržište, nego gledaju oni svoj interes. I polako, znate... Jel postoji neka crvena linija, gospodine Đukanoviću, koja bi naterala Srbiju da se... Upravo sad moramo da pratimo narednih dana šta će se dešavati na ratištu Ukrajini. Jer znate, ako Ruska federacija ovlada dobrim delom, malo pre sam rekao, Crnog mora, evo, Azovskim morem je gotovo ovladalo potpunosti, a izvinite, onda, i ako to bude faktičko stanje, pa vi zaista mislite da će to neko iz Europske unije moći tek tako da menje, da ima tu vrstu snage da to promeni, nego će morati se prilagoditi toj situaciji. Kako god to delovalo surovo, ali je to tako. Zato što vidite jednostavno da nema drugog izlaza. A u mnogo čemu zavisite od Ruske federacije. Evropska unija, 40% njene privrede zavisi od gasa iz Ruske federacije. Molim lepo, to je jednačina vrlo, vrlo laka. Da li će oni za 10 godina da se potpuno osamostale u odnosu na ruske energente? Pa možda hoće, a možda i neće. Ali za 10 godina neko treba preživjeti, znate. Tamo treba raditi isto neke fabrike. Neki ljudi da ne ostanu bez posla. Tako da, u igri velikih mi moramo budemo dovoljno pametni i da mi sačuvamo našu zemlju i da dobro merimo sa svih strana kakve nam poruke stižu i sa svima jako lepo, svima razgovaramo, vidite, Borisa Harčenko, ovamo dolaze, evo, američki senatori, nije sporno, kogod hoće može dođe da priča, mi sa svakim razgovaramo i gledamo naše interese, tako se ponaša jedna odgovorna država. Reče, gospodine Ostojić, pa svakako da je bolje da dolaze nego da ne dolaze. Jer vidjet ćete u godinama koje slede kako će izgledati izolovana Rusija i izolovani Putin, gde neće moći nigde da ide, niti će mu iko dolaziti. Naivno je verovati da će Evropa i Amerika, zovimo ga Zapad, ćutke prihvatiti zatečeno stanje, jer nesporno je. Kao što je od 2014. Neće moći da ga promene. Neće moći da ga promene. To će moći da promene samo promene u Rusiji. Koje će se svakako desiti, a vidjet ćemo i šta će biti sa Ruskom federacijom u sledeću deceniju. Dakle, delovi Ukrajine su okupirani 2014. Krim i delovi Donbasa i Luganske. Tada je, očigledno zato što je Merkelova tada bila, ajde da kažem, glavna u Evropi, uvedene su samo sankcije protiv pojedinaca i firmi i tako dalje, stotinak ljudi oko Putina, ne najbliži, i neke firme. Sada su, valjda se smatralo, ajde, urazumit će se, gradio se i Severni tok 2 i tako dalje. Sve je to pogazio Putin agresijom i ove sankcije će ostati, jer će ostati delovi Ukrajine okupirani od strane Rusije. Krim i još neke teritorije koje će se proširiti u odnosu na ovo što je držala Rusija od 2014. Dakle, i sankcija će ostati. Neko naivno je misliti da ta činjenica da će Rusija nastaviti da okupira delove susedne zemlje će skinuti nama teret sa leđa, teret odluke, zbog toga što će Evropska unija prihvatiti zatečeno stanje. Ne, ne. Ona je pogrešila i Zapad je pogrešio što ovakve sankcije nije uveo još 2014. godine.
To je bila greška. Evo, kao što vidite, u Nemačkoj debatuju i sad okrivljuju i Merkelovu. Mislim da je najveća greška što su pučem rušili vlast u Ukrajini. Da. To je tek skandal. Dobro. Legalna i legitimna vlast je pučem srušena. Nikada Ukrajina nije mogla da uđe u NATO, tako da izmišljotine Putinove propagande zašto je na poslu. Ali činjenica da je bio puč. Nije činjenica. Pa jeste, legalna i legitimna vlast je srušena pučem. Znači, to je... 2011. Nije na izborima, nego pučem. 2014. godine. 2011. je izabrana, kako ćemo da već ulazimo u to, ali potpuno je besmisleno, mi smo Srbi. Jel na izborima srušena? 2011. izabran je parlament. Oni su, kako im se zove, Rada. Izabran je predsednik, Rusija je priznala te izbore, taj parlament je smenio predsednika kada je promenio odluku o pristupanju Evropskoj uniji, odnosno onaj sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Poslao je predsednika vlade. Tako se mora beži u Harkovu avionom. Ta legalna Rada ga je smenila. Ma nije. Imala je pravo da ga smenila. A on je pokušao da sadrži... Nego su upali u Radu, koliko najbolji zlikovci. Pokušao je da zadrži, denim glasanjem su ga smenili, a on je pokušao uz pomoć Wagnera i delova svojih bezbednostnih službi ubio ljude po ulici i tako dalje. Zato je morao da beži i ga ubili. Da, kao Čaušesko. Pa se ispostavilo da su američki vojnici pucali sa zgradama. Što sada pričamo o Ukrajini? Ona je napadnuta, mi smo glasali u Ujedinjenim nacijama da osudimo agresiju i zatražili od Rusije da se povuče. Rusija se nije povukla, niti će. Ostavit će pod okupacijom delove Ukrajine, sankcije će trajati i mi ćemo morati da se opredelimo. Kako ćemo se opredeliti? Ovako kako... kako misle ljudi da je moguće nastaviti politiku do 24. februara, kako smo mi vodili, nije moguće posle 24. februara, to će se, to Vučić već zna. Saznaće i nova vlada, zna i ova tehnička vlada. Dobro, ali, hajde samo pokonam se polako, bliži. I kad budemo videli, kad budemo videli kako izgleda vlada, ako do tada ne uvede Srbija sankcije, vidjet ćemo da li će, kako da kažem, biti uvedene ili neće biti uvedene. Dobro, kada govorimo o pritiscima, svakako imamo problem. Ko će biti ministar spoljnih poslova, evo koliko sam shvatio, već tri puta gospodin Đukanović pominje da je potrebna diplomatija da bude, iz čega ja, koje imamo, eto tako, politički... I šta vi mislite? Pa nekako rekao bih da on nije zadovoljan do sadašnjim šefom diplomatije. Ne, nisam ja to rekao. Ja sam rekao da naša diplomatija mora mnogo više da radi. Nisam rekao da nisam zadovoljan sadašnjim šefom diplomatije. Aha, radila je do sad mnogo, ali sad treba još više. I mora još više. Znači, to je to. I na kraju, evo vam dokaz da su najbolje radili, pogledajte koliko zemalja je povuklo priznanje nezavisnosti Kosova svaka čast na tim diplomatskim aktivnostima. Kada smo kod Kosova, molim vas, kod takozvano Kosovo, važno je da vas pitam. Pre svega, hoću da vas pitam kako tumačite i vaše mišljenje za ovo istraživanje Freedom House-a, po kojem danas Ana Brnabić rekla da je to potpuna besmislica, jer je saopšten podatak da je Priština najviše napredovala, a da je Srbija najviše nazadovala. I s tim u vezi još hoću da vas pitam, dakle, predsjednik Vučić se sastao sa Lajčakom, govorili su o primjeni Briselskog sporazuma. Isti ti senatori američki su rekli da će naredne nedelje u Prištini izvršiti pritisak na vladu privremenih prištinskih institucija, da ispuni obećanja data vezana za sporazume. Sutra se direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju sastaje sa Bisljimijem. Dakle, jel negde mislite i slažete se sa onim što možemo negde malo i da izvučemo u pojedinim štampanim medijima, da je sada Zapad spreman malo i da nam popusti, da to tako kažem, u pogledu Kosova i zarad uvođenja sankcija, zarad uvođenja sankcija Rusiji. Povuće priznanje nezavisnosti Kosova, ako će to da uradi, onda ajde u redu da razmislimo o svemu. Ali pošto to neće da urade, ne znam šta će to nikao da popuste. Tako da, a inače to kad kažete Freedom House, to je vrlo zanimljivo, ili onaj NED, na primjer. To su vam agencije koje po sobstvenom priznanju najveće sredstva, 86% čak Freedom House svojih sredstava dobio od američke vlade. Oni su čak rekli da to jeste veliki problem za njih, Freedom House je to sam priznao, da to jeste veliki problem za njih, ali da je to nužno zlo. Tako da, znate, onaj ko te finansira, onda ti on otprilike i traži određen izveštaj da napišeš. Tako da to što da napišu Freedom House ili oni reporteri bez granica, lekari bez granica ili već šta tu sve ima, onda taj NED i to,
pravo kažem, ja odmah znam da to neka vlada zapadna napisala, ali pod pokroviteljstvom neke nevladine organizacije. To je nevladina organizacija, pa, sedištem koje, zamislite, 86% svojih financija ima od američke vlade. Vrlo zanimljivo. Tako da, baš je nevladina organizacija u pravom smislu. Nisam čitao to šta piše u tom izveštaju. Jeste to nevladina organizacija koja, bez obzira na finansiranje, ne znam sad koliki procenat. Dobro, premijerka je to komentarisala. Jeste, ipak bi ja, možda ima uticaj na Vašingtonsku. Najčešće se javljaju Freedom House i sve te agencije kada su demokrati u Americi na vlasti. Vrlo intenzivno se tada javljaju. I služe za određenim zemljama i regionima gde je potrebno, na primjer, da se negdje destabilizuje vlast i tako dalje, da se onda neki izveštaj pošalje. Ako dobijaju pare od američke vlade, onda dobijaju valjda i kad su republikanci. Ali mislim da je mnogo važnije... U vreme Baracka Obame 86% su dobili od američke vlade direktno. Dobro. Toku sredstava. Ali važnije šta kaže zvaničnici, ovi što dolaze kod Vučića u Srbiju, ovi kongresmeni i tako dalje. Mnogo je važnije. A, vi ste čitali, uslovno rečeno, nekakve izjave koje su, ajde kažem, podrška Srbiji da istraje na evropskom putu i tako dalje. Znači, mislim da je to važnije nego ovo, ali... Ja da sam vlast, čitao bi to, pa bi video gde je tačno, a gde nije tačno. Pa tamo gde je tačno, probao bi da ispravim, a gde nije tačno, napao bi ih i rekao bi ih, to nije tačno i tako dalje. Ne mogu se bavimo mi šta su oni napisali o Kosovo. Banalan primjer sa tog izvešta, ako mi samo dozvolite, rekli su oko Kosova, da je, ne znam, ono, kao demokratsko društvo, da su ne znam kako napredovali, pa se tamo nisu dozvolili Srbima da glasaju na izborima. A pričaju napretku Kosova kao društva. Je toliko o tom izveštaju Freedom House. Sve vam je jasno, mislim, po takvim rečenicama i takvim stavima o kakvom se tendencioznom i vrlo pokvarenom izveštaju radi, koji ima za cilj, naravno, da se ovde to pusti preko određenih medija. Pa je li to neka vrsta pritiska? Pa naravno da je to... Da li su lažne dojave o bombama po odmetnutim pritisci? I to veoma je ozbiljan pritisak. Pogotovo ako uzmemo u obzir da dolaze, dakle, da se govori o jednoj evropskoj zemlji, je li tako? A o kojoj evropskoj zemlji spominje se Velika Britanija? Ne, zemlje Evropske unije i Ukrajina. I Ukrajina, da, to je... Ovi su demantovali, a ova evropska zemlja nije demantovala, ne znamo koja je. Ali svakako da... A zašto se negde provlači da je to Velika Britanija? Čija je IP adresa? Pa šta sad... A možete da nađete preko onoga Tora, možete da odakle god doćete na IP adresu. Nebitno. Ja ne bih rekao da je to pritisak, ne znam kakav pritisak, našta pritisak, to je švinjarija i bezobrazluk. Ozbiljno je to pritisak. To nije pritisak, nego je to švinjarija, bezobrazluk i skoro da se graniči. Ako počne nešto sa lažnim dojavama o podmetutim bombama na letovima za Moskvu, a završi se ovde u tržnim centrima i tako dalje u Beogradu i Nišu, vi kažete da nisu pritisci. U Americi se to smatra aktom terorizma. Prema tome, pa pritisak na šta? Baš sada. Šta na šta? Pa znači da neka država provodi terorizam prema Srbije. Kad neko kaže, ako ne uvedete sankcije, povući ćemo kapital i ostavit ćemo ljude bez posla, zabranit ćemo vam da izvozite u Evropsku uniju, to možemo da kažemo da jeste pritisak. Ali, kako da kažem, kad neko prijavi da je bomba negde postavljena, a nema je, je li tako? Na šta je to pritisak? Da prekinemo letove za Moskvu? Ne, ima gori pritisak tu. Ne znam kakav je pritisak. To je destabilizacija zemlje. Ozbiljan, evo, upravo to. Ozbiljan je to pritisak. Recimo, ajde da se... Ne JAT, ne ovaj letovi, izvini JAT, Srbija Airways, nego ovo... Pa evo, baš za to. Mogu i za jedno za drugo. Recimo za letove. Samo recite i da završamo. Ne, recimo za letove. I sad zamislite 10 puta to tako, u jednom momentu kažete, ajde pusti neka, ide bre avion. Više i recimo stvarno eksplodira bomba. Dobro, to je ono što smo stalno... Pa to vam je taj problem što je 100 puta tako lažno dojava, 101 put možda bude prava. A imate recimo ovo za tržne centre, to uopšte nije naivno, zato što ogroman broj ljudi dolazi u toj tržne centre. Imate tu ogromne kompanije, firme koje imaju svoje butike, svoje, ne znam, restorane, što ne... Na momentu, znate, ljudi će početi da se plaše, da imaju strah, da uđe u restoran. Upravo o tom efektu. Upravo tu utiče strašnu ekonomiju, onda ta firma kaže, pa mi ćemo da izađemo iz tog tržnog centra, jer jednostavno ne možemo normalno da poslujemo, a da ne govori što turistima. Takođe, stavljate do znanja da je to opasno, da tamo se stalno imate dojave o bombama i tako dalje. Tako da to jeste jedna vrsta ozbiljnog pritiska prema našoj zemlji. Ja u ovim vremenima, posle istorijskih događaja koje je Putin pokrenuo, strepim od sličnih aktivnosti,
predom donošenje odluke, jer se sećam šta se desilo 2006. u Crnoj Gori, šta se desilo 2016. u Crnoj Gori, šta se desilo 2017. u Sobranju makedonskom i u principu strepimo da je instalacija stranih država. Ostojećemo oko početka, ali sve to je počeo NATO pakt agresijom na našu zemlju. Istu retoriku danas koristi Putin kao što je koristio NATO pakt. Hvala vam mnogo što ste bili gosti emisije Tačno tako, Vladimir Đukanović i Zoran Ostojić. Hvala. Širom sveta cene proizvoda, namirnica, ali i energenata skaču. Prema indeksu Ujedinjenih nacija, globalne cene hrane nalaze se na najvišem nivou za poslednjih 60 godina, odnosno od kako je počela da se vodi ova vrsta evidencije. Ovaj indeks skočio je za gotovo 13% u martu, nakon rekordnih brojki iz februara. Zbog porasta cena benzina širom SAD, Amerikanci u potrazi za jeftinijim gorivom odlaze čak u Meksiko. Prema podacima Američkog ministarstva rada, cene benzina porasle su čak za 40% u odnosu na prošlu godinu. A početkom marta prosečna cena maloprodajnog galona benzina iznosila je 4,33 dolara, odnosno maksimum za poslednjih 14 godina. U Turskoj godišnja inflacija dostigla je rekord za poslednjih 20 godina i sada iznosi 54,44%. Inflacija je smanjila kupovnu moć ljudi, a mnogi su bili primorani i da luksuzne stanove zamene za skromnije smeštaje. S druge strane, turističke posete sve su učestalije i to bi prema ocenama stručnjaka mogao da bude razlog zašto se ova zemlja još uvek nije suočila sa većom krizom. A s rekordnom inflacijom se ovih dana suočava i Nemačka, koja u martu zabeležila stopu od 7,3%, najvišu za poslednjih 40 godina. Gorivo je poskupilo čak za 50%, lož ulje za 144%, gaz za 41,8%, dok trgovci najavljuju dodatno poskupljanje namirnica. Najteže pak u Šrilanci, zemlji koja je, kako se učinilo ostatku sveta, preko noći bankrotirala. U ovoj ostrvskoj zemlji, u kojoj inače ima malo novca za uvoz hrane i energenata, nestašica osnovnih potrepština i goriva dovela je do uličnih protesta koji prete da sruše vladu. U komšiluku Uprava za statistiku Crne Gore iznela je podatke prema kojima su cene hrane i alkoholnih pića povećane za čak 11,3% u odnosu na prošlu godinu, dok je ulje poskupilo za 40%. Zbog blokade Skupštine, Crna Gora nije u mogućnosti da ograniči rast cena goriva, koje se nalaze na rekordnom nivou za poslednjih 10 godina. Hrvatski sabor 1. aprila usvojio je izmene zakona o porezu na dodatnu vrednost kako bi ublažio rast cena. Tako je ograničavanje poreza na dodatnu vrednost uticalo na pad cena hleba, mleka, knjiga i lekova. PDV je spušten za cene maslaca i margarina sa 25 na 5%, ali i za cene ulaznica za sportske i kulturne događaje. U Srbiji Ministarstvo financija objavilo je da je prva dva meseca 2022. ostvaren deficit republičkog budžeta u iznosu od 52,9 milijardi dinara. Samo u februaru ostvaren je deficit od 44,8 milijardi, a najveći deo naplaćenih prihoda u februaru bio je od poreza, odnosno uplata PDV-a i akciza. Rat u Ukrajini prepolovio je plasman poljoprivrednih proizvoda i hrane iz Srbije na tržište Ruske federacije, gde se najviše izvoze jabuke, mladi sir, jagode, smrznute višnje i maline, semenski kukuruz i soja. S druge strane, ruski kupci su počeli da plaćaju robu po 20 dana unapred uz preuzimanje rizika transporta, koji se više ne odvija preko ukrajinske teritorije, već preko baltičkih zemalja. Umeđu vremenu, vlada Srbije danas je donela odluku o privremenom ograničenju izvoza osnovnih poljoprivredno-prehrambenih proizvoda bitnih za stanovništvo. Odluka se odnosi na izvoz zrna pšenice, pšeničnog brašna, kukuruza, prekrupe, kao i suncokretovog ulja. Gledate Tačno tako, prognoze ekonomista ne samo za ovu, nego i za narednu godinu zbog rata u Ukrajini pokazuju da inflacija i poskupljenja ne mogu da se zaustave. Planeti preti nestašica hrane kao i pad životnog standarda. Kako će Srbija da se izbori sa krizom i hoćemo li posle 15. maja imati nafte? Teme su o kojima večeras razgovaramo sa Ljubodragom Savićem. On je profesor ekonomskog fakulteta. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste moj gost večeras. I evo, vlada Srbije je odlučila danas da privremeno ograniči izvoz osnovnih poljoprivredno-prehrambenih proizvoda bitnih za stanovništvo, pa će u određenom periodu mesečno biti kvantitativno ograničen izvoz. Pa sad nabrajam zrna pšenice, pšeničnog brašna, kukuruza i prekrupe i suncokretovog ulja. Zbog čega jedna ovakva odluka, odnosno zbog čega sada ovo popuštanje? Jer prethodno smo imali zabranu, je li tako? Da, i jedno i drugo je logično. Ono prvo je bilo, nismo znali šta nas čeka. I logično rešenje ili odluka vlade jeste da se praktično bori na takav način protiv neke neizvestnosti. Umeđu vremenu se nešto desilo, ali nije se desilo tada, desilo se ranije, samo što smo saznali umeđu vremenu da ipak to naše žito nije naše.
nego neki mangupi u našim redovima su malo prodali tog našeg žita. Jer su mislili da nam možda neće biti potrebno nikada. Ne, nego su mislili da mogu da obmanu državu na jednostavan način, kako sam ja razumeo. Oni su pravili duplo dno, praktično smanjivali su količinu i to nisu male količine. Taj novac je koji je bio dragocen za Srbiju, Srbija svakako bi se oslobodila dobrog dela tih proizvoda, jer nama sada prestoji u julu mjesecu već je žetva, jel tako, ulazimo u neku sezonu nekih novih proizvoda i potpuno logično da se oslobodimo starih. Ali za mene je ta vest, nije ona u ovom trenutku najvažnija, jako loša. To samo znači da neke državne službe ne rade svoj posao kako treba. A to također znači da mi ulazimo u jedan, to već znamo, jedan vrlo neizvestan period. Pogotovo ta vrsta neizvestnosti nije nam sada kao društvu potrebna. Dakle, prosto ja očekujem od vlade Srbije, od nadležnih ministarstava i određenih službi, da se tim pitanjem ozbiljnije pozabave. Jer ako je to neko mogao da proda neke količine iz državnih rezervi, pa to se može desiti na nekim drugim stranama, što ja iz čega mogu da zaključim, pa nisam baš siguran da mogu da verujem u sve informacije koje nas te serviraju. E sad, ovo ograničenje, odnosno dozirano puštenje, je posljedica te činjenice. Dakle, mogli smo zaraditi popriličan novac kao država, mi smo ipak industrijsko poljoprivredna zemlja koja ima značajne tržišne viškove. Oni su u ovom trenutku dobro kotirani na svjetskom tržištu, njihova cena značajno raste, a šta da zaradite kad te tolike robe, koliko smo računali, nema. I ja to doživljavam kao jednu racionalnu meru, da ipak izvezemo neku količinu, da ispraznimo neke poluprazne, da se malo našalim, rafove. Ali i da zaradimo. I da zaradimo, tako je. Ali smo mogli zaraditi mnogo više. Tako da sve je očekivano i sve je normalno. Dakle, to što te odluke, samo nije normalno da nema žita, našeg žita u našim ambarima. A ili mislite da je ponovo mogu scenariju da opet dođe do potpune obustave izvoza? Hoće li to sad biti na nekom nivou ne bi trebalo ovako, da bude, pa onako, jer nama predstoji, sve zavisi kako će zbog biti poljoprivredna, jeste poljoprivredna sezona. Ako bude dobro, to nikad ne znamo. To zavisi značajnim delom i od nas, ali uglavnom je to fabrika pod otvorenim nebom i to zavisi zapravo malo više od Svetog Petra, figurativno rečeno. Ako bude dobra poljoprivredna godina, svakako će imati značajnih tržišnih viškova. Ja kako sada stvari sagledavam, ova situacija se neće brzo, da kažemo, završiti. Cena hrane kao i cene energenata će značajno rasti. Ne treba mnogo objašnjavati, Ukrajina i Rusija su značajni svjetski proizvođači. Zamislite, od nekog vremena iz bivše Sovjetskog saveza, kada je tamo narod u nekim godinama gladao, oni su postali u međuvremenu značajni svjetski proizvođači i izvoznici. Ono što sam uspio da ispratim iz štampe, Ukrajina će zasejati 70%. To su planovi. Sve zavisi kako će se rat odvijati. Na dobrom delu teritorije Ukrajine se odvija rat. A ko je sada, gospodine Saviću, to mam da vas pitam, jer da prebacimo priču, što se kaže, a i vi ste sami to uradili na globalni nivo, dakle, za Ukrajinu kažu da je glavna žitnica Evrope i tako dalje, ona je sada pogođena ratom. Dakle, ko će najviše da trpi zbog toga? Koje zemlje? Pa, pre svega, ukrajinski narod. Dobro. Znamo mi, 99. godine, nije to nama tako daleko. Nekako relativno dobro smo prošli kroz taj period, ali znamo kakvi problema je bilo sa nekim životnim namirnicama, iako su i poljoprivredna zemlja. Dakle, da prosto završim, negdje sam pročitao informaciju, 70% površina će biti zasejano. Pitanje je koja će cena biti. Pitanje je da li, kako će se ratna dešavanja dalje odvijati, da li će moći, na primjer, tu pšenicu ili taj kukuruz da tretira na način kako to treba. Da li će prinosi biti očekivani? Prema tome, mnogo neizvesnih pitanja ima, odnosno pitanja jasnih, ali odgovora potpuno neizvesnih i nepouzdanih. Tako da ja procenjujem da će svet u narednom periodu biti u jako velikim problemima. Posebno će biti u velikom problemu one zemlje koje nemaju uopšte domaće proizvodnje. Na sreću, Srbije. Mi smo ipak industrijsko poljoprivredna zemlja koja, kako god bilo, kako god nam rodilo, kakve god probleme imali, mi ćemo imati dovoljno hrane za naše potrebe. I to je, da kažemo, u kriznim vremenima najvažnija stvar, da ne umiramo od gladi, tako? Ali nisam siguran da neke afričke zemlje koje inače imaju problema, ne mislim na najsiromašnije, mislim pre svega na ovaj severni deo Afrike, koji su najveći upravo uvoznici hrane sa ovog područja, znači Rusije i Ukrajine. Pitanje je kako će oni i kako će uopšte doći do hrane, ali nije samo više, naravno, najvažnije je da imate dovoljno hrane, ali je pitanje koja će cena hrane biti. Ali koliko će rasti cena hrane u budućnosti? Evo, šta predviđate, šta kažete? Nisam vas razumio. Koliko će dalje rasti cena hrane? Pa sve zavisi od toga koliko će trajati
ova situacija u kojoj se mi danas nalazimo. To imamo dva poluvremena, nažalost, možda i grubo što sam rekao, prvo je ta ratna događanja, ali ja ne očekujem kada se završi rat. On se mora završiti na ovim prostorima Ukrajine, ali ja ne očekujem da će situacija se normalizuje preko noći. Mislim da će Zapad daviti Rusiju sankcijama, Boga pitaj dokad. Prema tome, možemo očekivati možda ne ovakve poremeće, najveće poremeće kad postoji rat. Ali u ekonomskom smislu ti poremeće će trajati i posle toga. Pogledajte jednu Nemačku koja je za mene bila etalon jedne uređene. Ja sam upravo to htjela da vas pitam. Recite, ali, hajde, hoćete, ja sam htjela da pročitam neke podatke, ali vi krenite pa ću se vratiti Nemačka je, na pa dobro, možemo posle komentarisati. Nemačka je za mene bila etalon jedne uređene, dobro organizovane, disciplinovane zemlje u kojoj svako radi svoj posao vrlo dobro. I država i građani. Zamislite danas jednog ministra koji kaže da bismo lakše prošli kroz ovu situaciju mogućeg nestanka ruskog gasa ili smanjivanja količina, očekujemo od vas da se manje tuširate. Pa bit će valjda neka poruka da ne jedete tri puta dnevno, nego dva puta dnevno. Dakle, to je nešto što nemački narod, ja mislim u ovom trenutku, možda stari ljudi koji pamte neka vremena, tih nema tako mnogo, ali i mladi ljudi, to ne mogu da razumiju. Zamislite to, mi smo prošli kroz jedne sankcije, nama šta god da se desi. Pa većina nas je živjela u tom vremenu, zna kako je to teško i zna da ne je bilo lako. Ali ne ponovilo se svakako. Ne ponovilo se. Mladi ljudi bi isto imali problema, ali Nemačka je sređena. Uopšte Zapad, Evropa je jedna, to su zemlje koje su dobro uređene, gde uglavnom nisu imali, uopšte nisu razmišljali o tim elementarnim životnim problemima. Imali su obilje hrane 365 dana sa vrlo niskim cenama da biraju što hoće. Sad zamislite situaciju kada morate da razmišljate da toga nema, da čekate u redu za, na primjer, zejtin, ulje. Da, negde sam pročitao informaciju, naravno ne treba svim informacija verovati, da nemačka policija čuva velike kamione, neki kradu naftu. Pa to sve ide zajedno sa krizom. To ilustruje jednu situaciju, rekao bih da ne bude teška reč, ajde možda malo blaža, znači jedne krize koje se ne vidi kraj. Kriza sama po sebi je loša, ali kad znate, kao i ljudi, onako u našim realnim životima imate neku bolest, pa to će da prođe za 15 mjesec dana, pa to ćete da izdržite. A kad niko u ovom trenutku ne može da prognozira dok će to trajati, pa ta neizvjesnost ubija ljude. Evo, kada ste već spomenuli Nemačku, i ministar financija se oglasio danas rekavši da je Rusija apsolutno kriva za globalnu krizu koja se dešava. A htjela sam i da pročitam ove podatke. Dakle, inflacija u Nemačkoj je 7,3%, što je najviši nivo od 1981. godine. Gorivo je poskupilo za 47%, lož ulja za 144%, na rafovima često nema brašna i ulja. I dakle, ako je to slika koja dolazi iz Nemačke, šta se onda dešava u drugim zemljama Evropske unije? Ako je ona upravo sinonim te stabilnosti, kao da, kako opet ste vi rekli. Zavisi, na primjer, one tamo Danska, ne znam, je Holandija, to su poljoprivredne zemlje. Znači zemlje koje imaju dovoljno hrane. Oni su veliki svjetski izvoznici, među najvećim svjetskim izvoznicima. Problem, dakle, sa tom situacijom je takav da je jednostavno najveći zapravo problem što to stanovništvo ne može te činjenice da prihvati, prosto ne može te činjenice da apsorbuje, jer te su juče živjeli, kako bi rekao, u nekoj sređenoj situaciji. Ali samo da se osvrnem, molim, samo da se osvrnem na ovo da je u Rusiji osnovni problem. To moram da prokomentariš. To želim. Pa nije, to je velika zabluda. Dakle, Rusija je bila jako dobra za Zapad. Sve dok su imali Jelcina, koji je bio državnik, ali koji čovjek volao da živi na jedan način, volao lepo čovjek da pije, da uživa. I dok je uglavnom klimanje glave odobravo to što je Zapad od njega očekivao, Rusija je bila sjajan partner. Rusija je bila sjajan partner dok su zapadne kompanije dobijale energente po vrlo niskim cenama. Ja sam bio u jednoj emisiji, mislim da je gospodin Bajatović rekao da su neki dugoročni ugovori sklapani, na primjer za 1000 kubnih metara gasa, za $150. Ja mislim da se čak neki gas prodaje i sada po toj ceni. A u nekom trenutku tržišna cena je bila 3600. Dakle, sve dok su Nemci, odnosno Zapad, imao interese ekonomske, dok su nemačke fabrike odlazile u Rusiju, gde su koristili jeftnu radnu snagu, gde su koristili ogromno tržište u narastanju, Rusiji su bili odličan partner. Sve dok je Putin uglavnom sledio politiku Zapada ili u najmanju ruku se bunio, protestovao protiv toga, to je za Zapad bilo prihvatljivo. Onog trenutka kada je Putin, Rusija, razumela da više nema izlaza, da je sibirski medved priteran uza zid i da nema drugog izbora nego da se bori,
E, tog trenutka je Rusija postala sa druge strane i naravno možete Rusiju označiti za kao glavnog, da kažemo, izazivača haosa u svijetu. Ali samo da posjetim, mi smo pre 23 godine doživjeli nevjerovatnu agresiju na Srbiju. Niko se tada od tog civilizovanog svijeta nije našao da kaže da je to prva agresija, da pomogne Srbiji, da ne da nam pošalje oružje, da nam pošalje hranu. Stali su nam neki drugi prijatelji i to je bilo simbolično. Srbija je bila prepuštena na milost i nemilost. Sve ono što je Milica Rakić mala koja je poginula u Batajnici, ona deca koja su poginula na Varvarinskom mostu, voz koji je bombardovan na pruzi, gdje su poginuli ljudi, to je sve bila kolateralna šteta. U smislu, mi smo vodili računa, ali ne može baš sve u ratu da se vodi računa. Pa ajmo onda iste aršine. Pri čemu ja, naravno, nijednog trenutka ne želim da kažem da je to normalno što je to Rusija uradila. Ja mogu da razumijem razloge, ali kao intelektualac ne mogu da je prihvatim da u 21. veku se vodi rat. Bez obzira koja je posljedica, koja je uzrok, koja je izazvao, koja je žrtva. Žrtve su, nažalost, i ruski i ukrajinski narod. U ovom trenutku je to ukrajinski narod. Ali mi barem to znamo kako to izgleda. Ali svejedno, to niko ne Srbije ne priznaje. Mi se danas, malo čas sam gledao emisiju, vaše prethodne sagovornike, niko zapravo Srbiji ne daje prostor da vodimo računa o sebi. Uglavnom, nas pritiskaju jedni drugi, da se opredelimo na jednu stranu, to je kako god uradimo, loše rešenje. Previše udara nekako. Imali smo koronu, sada imamo rat u Ukrajini. Dakle, hoće li ovo svet moći da izdrži, da vas pitam prosto? Dakle, kakve ćemo posljedice da osmi? Sećamo te 2008. godine i tako dalje, od koje smo se oporavljali 4-5 godina. A sad kažemo, ne vidimo ni kada će ovaj rat da se završi. Ne znamo ni sa čim se... Za Srbiju je previše u posljednje 4 decenije. Mi smo prošli posljednju deceniju 20. veka. Ja tu deceniju ocenjujem kao najgoru deceniju u posljednjih možda 200 godina. Sankcija, ratova, čuda. Završila se ratnim razaranjima. Mi smo prošli jedan težak period u ekonomske krize, oporavka. Preživili smo tu ekonomsku krizu. Imali smo 14. godine, ne tako davno, mere štednje koji su pogodile dobar deo naših stanovništva. I rekao bih, u posljednjih nekoliko godina Srbija se nalazi, kako god šta ko mislio, i naravno, ja imam neke kritičke primjedbe iz Amerike i očekio bi drugačije, ali kad gledam u tom kontekstu posljednjih 40 godina, Srbija je nekako, kako tako, uhvatila korak. U nekom smislu da su stope rasta bile zadovoljavajuće, da smo počeli da zapošljamo više ljude, da smo počeli više da izvozimo, da smo počeli, dakle, da funkcionišemo kao jedna, rekao bih, ekonomski napredna zemlja. Ovo što se desilo sa pandemijom, to naravno ništa mi ne možemo da utičemo na to, ali ovo što se dešava u Ukrajini, to će tek ostaviti strahovite posljedice na srpsku privredu i uopšte na životni standard građana Srbije. Vrlo često možemo da pročitamo tvrdnju, dakle, ako bismo poredili Evropu i Ameriku, hoću da vas pitam šta je to zaključak, jer nekako piše se i priča o tome, a vi bolje znate, dakle, da li je Amerika sada uspela nekako ekonomski da eskivira ovu krizu, da li ona jedini pobednik u svemu ovome, u ovom jeste, definitivno i ekonomskom ratu? U kratkom roku nema nikakve dileme, najveći pobednik je Amerika, neće tako loše proći ni Kina. U ekonomiji ne postoje prijateljstva. Zašto i kako? Evo sad ću da kažem. U ekonomiji ne postoje prijateljstva, postoje samo interesi, oni su večni. Kina, naravno, možda još bolji primjer Indije. Kada su Amerikanci pritiskivali Indiju da ne kupuju naftu od Rusa, oni su rekli, počekajte, to je prilika da mi sa Rusima dogovorimo. Ne po onoj ceni koja je bila pre izbijanja ukrajinske krize, nego po cenama koje su značajno niže. Pa što bi mi propustili tu priliku? Amerika je zemlja koja je jedina u svijetu, velika zemlja, samodovoljna sebi. Oni sve imaju. Znači, veliki broj stanovništa, ogromnu kupovnu moć, ogroman finansijski potencijal, vrlo razvijenu industriju. Oni imaju sa mnogo problema kao i ostali deo sveta zbog ovih pokidenih lanaca snabdevanja, ali to je jedan, kako bih rekao, po znaku navoda, ekonomski monstrum koji ima 23.500 američkih dolara godišnji BDP. Oni, dakle, su samodovoljni i njima ova kriza samo ide ne samo u ekonomskom, ja bih rekao i u civilizacijskom i u političkom smislu, i u vojnom smislu. Oni će prodavati svoje oružje. Evropa će biti, posle Ukrajine i Rusije, najveći gubitnik. Zato što Evropa definitivno ide, silazi sa istorijske scene. Kako god to mislio. Evropa je već, ja bih rekao, od desetak posljednjih godina u velikim problemima. Ona je imala sreću, to je za mene sreća zaista, moram tako da kažem, da je imala jednog velikog lidera, Angelu Merkel, koja je razumela to šta to znači. Ona je živjela, rodila se zapravo, već i deo života živjela u socijalizmu, u istočnoj Nemačkoj.
I verovatno i to imalo nekog uticaja, ali ona je, ja mislim, bila poslednji veliki lider u Evropi koji je razumeo šta znači pritiskivati Rusiju, kuda to vodi i kakve to posledice možda ima. Ja čak mislim da je, na primjer, ostala Angela Merkel i da Amerika nije promenila predsjednika, da je ostao Donald Trump. Bilo bi problema, ali ne bi se desilo uopšte ovo što se danas dešava. Ne ovoliki. E sad, kako je Kina pobednik? Kina je, dakle, Kina će u ekonomskom smislu strahovito da profitira. Ona je u najboljoj poziciji jer ona u stvari snabdeva ceo svet. Ona je u ovom trenutku ima, rekao bih, više od prijateljstva, više od onih uobičajenih ekonomskih interesa sa Rusijom. Razumeju i Kinezi da su oni sledeći koji treba da se pripreme. I oni to vrlo dobro razumeju, samo nisu oni tako direktni, nisu tako nagli kao što su ljudi sa ovih prostora, kao što su neki Evropljani. Oni to rade polako, slede pre svega svoje interese, ne trče na prvu loptu, ali im je potpuno jasno da se tom narastanju ili toj moći Amerike jedino mogu suprotstaviti koristeći rusko naoružanje, ruske energente i kinesku poslovnost, kinesku efikasnost. Dobro, i evo samo da se vratimo ponovo malo kod nas. Pre svega pročitali smo danas podatak da je cena nafte ponovo na uzlaznoj putanji. I ono pitanje je iz mog uvoda, dakle, šta će biti sa nama posle 15. maja? Hoćemo li posle 15. maja ostati bez nafte? Ne očekujem da ćemo ostati bez nafte, ali da će biti veliki problema svakako. Mislim da nije ni u interesu Evropi da Srbiju ipak priteru za zid. To je i loša i dobra pozicija za Srbiju. Srbija je kandidat. Pa šta onda ne misle Makedonci, šta da misle Albanci, šta da misle drugi? Oni naravno slede apsolutno evropski put, ništa nisu dobili na tom evropskom putu kao ni mi. Tako da ja ne verujem da će biti ta radikalna mera. To bi značilo da srpska privreda staje. Ali ima jedna druga dimenzija koju ljudi zaboravljaju. Malo ću se slušao kad, mislim da je gospodin Ostojić spomenuo, 2/3 naše spoljne trgovinske razmjene ide sa Evropom. Pa ne poklanjaju je nama ništa. Najveći broj fabrika koji je došao iz sveta je došao iz Evrope. Pa ni te fabrike nisu došle na lepe oči. Oni su došli zato što im je interese. Prema tome, i oni će te svoje interese slediti. Njihove fabrike, pa šta vi mislite da će istu politiku slediti te nemačke fabrike koji su došle zbog profita u Srbiju? Da oni mogu sad negde da premeste svoje, da kažemo, fabrike u neku drugu zemlju? Pa ne mogu. Ceo svet je u krizi. A gde će im biti bolje nego u Srbiji? Prema tome, postoji tu više razloga zašto neće niko prolamati preko kolena. Naravno, bit će pritisak kada Srbija uvede sankcije. Srbija se tome mora odupreti. Iz prostog razloga. Evo, pitala sam prethodne goste, pa pitam i vas, koji su to mehanizmi za odupiranje? Pa znate kako, mislim, nema tu sad posljednji mehanizam. Kada smo već pokrenuli tu temu. Nema posljednji mehanizama, Srbija jednostavno mora da objašnjava jednoj i drugoj strani da se ne može svrstati. Ako hipotetički uvedete sankcije Rusiji, možete računati sljedećeg dana da nema gas. A čekajte, da li je to u interesu ovih kompanija koji su došli u Srbiju? Kako će Nemačka se prema tome postavi? Sa druge strane, ako ne uvedete sankcije, imate onda davljenje, kako ono kažu, zmija koja davi žabu od strane Zapada. Prema tome, mi se po ko zna koji put u istoriji nalazimo između čekića i nakovnja i kako god odluku donesemo, ona neće biti dobra pre svega za Srbiju, a ja mislim da će strategija naše rukovodstva biti kao ovo što je danas. Upravo uz objašnjenje da nijedna odluka za Srbiju nije u interesu Srbije i da zapravo vlada Srbije, predsjednik, mora da nametne neki stav, to je teško. Zapravo, ne možemo da vodimo računa pre svega o interesima ni Zapada, ni Rusije, nego pre svega moramo da vodimo računa o interesima Srbije. A svako svrstavanje na bilo koju stranu je protiv interesa Srbije. Da li će to neko da prihvati ili neće? Verujem da će prihvatiti. A dobro, možemo li mi zbog toga i zbog takvog stava da trpimo posljedice? I ekonomske, mi svakako trpimo i pritiske. Pa tako je, mi već sad trpimo, ali ja ne očekujem da to može da bude gore. Zato što upravo zbog ovog stava, znači šta god uradimo, dobit ćete jednog, da kažemo, to je možda gruba reč, ali neku skrhanu privredu, kako god se opredeli, koji će očekivati pomoć. Jer i jedno i drugo ima i dobre strane, ima i loše strane. Najbolje rešenje za sve to jeste da bude status quo. Srbija je zemlja, znači, da kažemo, u poziciji zemlje kandidata, ispunjava sve ono što se od nje očekuje kao zemlje kandidata, bez obzira što je taj ulazak u Europsku uniju na dalekom štapu. Sa druge strane, Rusija je naš vekovni zaštitnik naših interesa, jedina koja ima pravo veta u Ujedinjenim nacijama, koja nas je na prvi spasila da nas ne označe kao jednu od retkih, rekao bi jedinu zemlju u 21. veku koja je počinila genocid u nekom ratu koji nije bio naš.
To nije uradio Zapad. To je naprotiv. Velika Britanija pokrenula tu rezoluciju. Prema tome, mi apsolutno moramo istrajati na tom putu. Ni istok, ni zapad. Srbija u prvom planu. Dobro, ali najvažnija poruka večeras koju ste mogli za naše gledaoce negde da pošaljete jeste ono što ste rekli na sredini našeg razgovora. Srbija će moći da jednostavno preživi, da se tako izrazim, zahvaljujući našoj, jel tako, poljoprivredi. Tako je. Tako da nemamo razloga za strah, bar ne trenutno, nikakvog. Tako je, ali da će ne biti, jednostavno neće. Ali druga poruka za građane, da ljudi razumeju, pošto ja vidim, mnogi ljudi razmišljaju gde će da letuju, neki razmišljaju gde će da zimuju, ko će kupiti moj automobil. Jel opravdano, evo sad baš da vas pitam i to neka bude za kraj, jel vi, ne mogu da kažem zamerate, ali hajde da upotrebim i taj izraz, jel zamerate ljudima što imaju potrebu i da se negde relaksiraju, da razmišljaju nekim lepim stvarima? Ili mislite da treba da budu odgovorni, pa da negde stopiraju neke stvari. Kako treba se ponašati sada? Svako ima svoju strategiju, naravno nikome ne zamjeram. Mi dugo vremena smo u nekom zatvoru, po znaku navoda, i sasvim je prirodno da ljudi hoće da idu na letovanje. Ali samo razmišljam na sljedeći način. Mi smo ipak jedno društvo, relativno siromašno. Da ljudi sebe ne dovedu u poziciju neodgovornim ponašanjem, znači trošenje preko svake mere, ne vodeći računa o tome da nam prestoji teško vreme i da posle nekog vremena se pojave na šalter, figurativno rečeno, države Srbije da kažu očekujemo pomoć. To nije fair prema onim koji su bili racionalni i koji će biti racionalni. Znači samo u tom smislu očekujemo od građana da svaku svoju strategiju pravi i da svako razmišlja o tome da nas čeka veoma teško vreme. Dakle, mnogo teže nego što se sada nalazi. Ne Srbiju samo kao takvu, nego Srbiju kao deo Evrope, odnosno deo sveta. I da u tom smislu ljudi svoje ponašanje prilagode i, kako bi rekli na ovom Zlatiboru, čuvaju bele dane za crne pare. Crne, bele znači pare da počnemo za crne da štedimo, ko tako nije, je. Da krene sa tako štednjom. Tako je da se, a ništa, ako ništa drugo, da se racionalno ponaša. Da, mnogo vam hvala što ste hvala bili večeras gost emisije Tačno tako, bio ovo profesor Ekonomskog fakulteta Ljubodrag Savić. Ja vam želim prijatno veče i naravno vidimo se i naredne srede 20 časova i 15 minuta. Doviđenja.